Tilzitu je potpisan mirovni ugovor po kojem se Rusija obavezala da podrži kontinentalnu blokadu Engleske. Zbog ovoga, ruski... 12. juna 1812. godine 450.000 francuskih vojnika krenulo je da prelazi reku Neman. Ruska armija raspolagala je sa oko 200.000 ratnika. Imperator Aleksandar je prihvatio plan postepenog odstupanja. Napoleonu nije ostalo ništa drugo osim da konstantno ide sve dublje u rusku teritoriju. I 2. septembra Napoleon je ušao u Kremlj i smestio se u Aleksandrovim odajama. Istog dana u Moskvi je izbio požar koji je podmetnut na nekoliko tačaka. Poštovani gledalci, dobro veče. Ovo su aktuelnosti. Ja sam Đuro Bilbija. Završava se 774. dan specijalne vojne operacije u Ukrajini. Videli smo malu istorijsku retrospektivu kako je to izgledalo između Rusije i Francuske u vreme Napoleona i imperatora Napoleona i Aleksandra I. Večeras i ovim povodom, to jest povodom nove ludorije koju mogu napraviti u Francuskoj, da krenu na Rusiju preko Ukrajine, razgovaramo sa gostima, profesorom doktorom Branislavom Ristivojevićem. Dobroveče. Dobroveče. Ekonomistom Nemanjom Antićem. Nemanjo, dobroveče. I pukovnikom Stevicom Karapandžinom. Dobroveče. Pogledajmo prvo, pre nego što krenemo sa razgovorom, kako se Makron uvija i bi i ne bi, pa da krenemo. Qui en effet, le ministre des Armées a fait un compte-rendu factuel comme les ministres ont l'habitude de le faire quand ils parlent à leurs homologues. Les commentaires pour partie du côté russe ont été en effet baroques et menaçants. Est-ce que la France a vraiment justifié ? Mais nous ne nous justifions pas. Qu'est-ce que vous entendez par baroque et menaçant ? C'est ridicule, si vous voulez le dire autrement. De dire que la France pourrait être derrière, que les Ukrainiens sont derrière, c'est... Tout ça n'a aucun sens et ne correspond pas à la réalité, mais c'est une manipulation de l'information, ce qui fait partie de l'arsenal, si je puis dire, de la guerre telle qu'il est utilisé aujourd'hui par la Russie. Il faut en être conscient. Donc je veux pas. Francuski pukovnik Jacques Hogard, povodom ovoga, javno je pozvao Makrona da ne čini Napoleonovu grešku i upozorio da je prvi svjetski rat razorio Evropu. Mogao je to da kaže, naravno, i za drugi svjetski rat. Gospodine Ristivojeviću, savjetnik Antony Blinkena, to je State Departmana, Edward Lutva, kaže da Francuska
i nordijske zemlje u tišini pripremaju slanje vojske u Ukrajinu. Je li to Francuska možda čini zbog toga što je izgubila kontrolu nad 4 bivše kolonije u Africi? Senegal im se takođe izgleda izmiče ili je borba za politički primat u Evropskoj uniji? Ili šta je u pitanju? Znate kako, prvo bih krenuo od toga gde se nalaze neka francuska vojska ili neke francuske jedinice ili pojedinci koji su pripadnici francuske vojske. Ja sam ubeđen da ih u Ukrajini već ima. Ima dosta pripadnika, ako krenemo od država koje su članice NATO pakta, Poljaka verovatno ima najviše. Zatim ima sigurno iz Nemačke, dosta pripadnika Nemačke vojske. Zatim Francuske u suštini u Ukrajini, na ukrajinskoj strani bore se pripadnici vojske onih država koje su sofisticiranim, skupim, složenim, tehnološki zahtevnim oružijima pojačali ukrajinsku vojsku. Iz dva razloga. Prvo, ne možete lako, brzo i jednostavno osposobiti ukrajinsku vojnika ili oficira da upravlja s takim oružijom, recimo protiv avionskim sistemima itd. A drugi razlog je i čuvanje tajne službene, jel tako, i profesionalne. Ako bi ta oružija bila izložena pogledima Ukrajinaca, Ukrajina spada u jednu od zaista najkorumpiranijih država i pre ovog rata u svetu. Imala je na onim indeksima kojim se meri nivo korupcije, OECD ga meri itd. Vrlo visoke vrednosti. Tako da ne bi bilo čudo da kada bi Ukrajincima dali recimo patriote u ruke, da bi vrlo brzo kompjuterski programi koji upravljaju tim sistemima završili rukama ukrajinske ili neke druge vojske koje je spremna, ukrajinske, bože, ruske ili neke druge vojske koje je spremna da te tajne plati. Tako da ono što o čemu se ovde raspravlja, ja verujem, nije da li će francuski ili nordijski vojnici ući u Ukrajinu, oni se tamo nalaze, već da li će otvoreno nositi oznake države iz koje dolaze. Ekstra na to možda i raspravlja o tome kako bi eventualno još neke jedinice zvanično ušle. Mislim da bi to bio vrlo velik problem za njih. To neće promeniti ništa u pogledu odnosa koji postoji u ratu. Morali bi da pošalju 100, 200 ili 300 hiljada vojnika kompletno opremljenih zajedno sa logistikom, zajedno s oružjem i tako dalje, da bi nešto se na frontu promenilo. Budimo realni, oni toliko vojnika ni nemaju tako visoko i snažno opremljeni. Velika Britanija ima vrlo slabu kopnenu vojsku i na kraju krajeva druge rodove, zašto oni se uvek uzdaju u ono što oni nazivaju splendid isolation, sjajna izolacija. Ipak se nalaze na tom ostrovu koje zaista blizu 1000 godina niko nije uspeo da osvoji invazijom spoljnom. I onda se oni u standardno uvijek uljuljkavaju u tu geografsku prednost i onda vojsku tek u ratovima razvijaju, ulažu pare u nju i slično. Nakon što su Ukrajincima dali one samohodne haubice AS-90, izašli su podaci zvanično da sada imaju samo 100 samohodnih haubica. Pa jeste država od 65 miliona stanovnika. Tempom kojim te haubice stradavaju u ovom ratu, to ne bi trajalo mesec dana, recimo, Englezima kad bi ušli u ovaj rat. Prosto jednostavno države Zapadne Evrope predugo vremena su provele u tom zagrlju Amerike u NATO paktu i onda su sa izuzetkom Francuske zaista svoju bezbednost u dobroj meri prepustila Amerikancima, što je podrazumevalo s jedne strane da budu delimično američka kolonija u bezbednostnom smislu, pa i suštinski. Vi imate i dan danas nekoliko desetina američke vojnih baza u Nemačkoj, iako je Nemačka formalno nezavisna, nije više okupirana kao posle Drugog svetskog rata, je li tako, od 49. godine, ali bukvalno 30 ili 40 vojnih baza i dalje imate desetine hiljada američkih vojnika tamo. Da. Tako da uopšte me ne bi čudilo da kažem da evropske države sada, ako bi ih htele da pruže bilo kakvu funkcionalnu, znači verodostojnu, kredibilnu podršku ukrajinskoj vojci, oni bi prvo morali sebe da militarizuju i naoružaju, a to će trajati 5 do 8 godina. Da. Drugi dan, i s tim završavamo na početku vojne operacije, jer sam gledao celu noć raspravu o Nemačkom Bundestagu. U Nemačkom Bundestagu oni su raspravljali o tome da krenu u ogromne ratne kredite kako bi obnovili Bundeswehr, njihovu vojsku. I za prvu godinu, to je 22. kada je krenula, odvojili su u budžetu 100 milijardi evra i planirali su tim tempom narednih 5 do 8 godina da odvajaju. To vam između 500 i 800 milijardi evra samo u Bundeswehr, ne u druge vojske, ne u pomoć Ukrajini, samo u njihovu sopstvenu vojsku. Njima je jasno bilo šta dolazi u budućnosti, jer oni tek treba i da militarizuju svoje društva i da naoružaju svoje vojske, to će trajati. Znači, da rezimiramo, to što oni planiraju da pošalju, to je kap u moru. To promeniti u ratu neće ništa, ali će te države formalno uvući u rat vojnici sa njihovim oznakama. Biće u Ukrajini, biće meta i ciljevi, a države iz koje dolaze biće protivnici u smislu ratnog prava vojsci Ruske federacije. Gospodine Karapanđin, Dmitrij Medvedev, bivši predsjednik Rusije, bivši premijer, sad je i dvostruki zamenik na važnim funkcijama Vladimira Putina, već je javno pozvao, to jest apelovao, da ruski državni vojni vrh naredi vojnicima Rusije koji ratuju u Ukrajini da ne zarobljavaju NATO vojnike, znači samoubijanje, likvidacija, i zatražio je da im se obeća maksimalna nagrada za svakog ubijenog NATO vojnika.
Dmitri Medvedev ima očigledno tu jednu ulogu upozoravajućeg faktora. Njegove su poruke uvek znatno oštrije, što je u principu očigledno jedan deo, on to ne radi sigurno na svoju ruku. Na taj način i Rusija upozorava, skreće pažnju šta može da im se desi. Gospodin Ristivojević je jedan izuzetno lep način ukazao na te neke moguće razvoje događaja. Šta će se desiti pri tom slepom poslušništvu tih vojski zemalja NATO-a? Nadam se da će biti vremena da nešto kažem i o njihovoj organizaciji i o njihovoj operativnim sposobnostima i o njihovoj vojnoj moći, a naročito o tome šta bi se desilo i koliko bi došlo do direktnog sudara dve, recimo, strategijsko-operativne grupacije na prostoru koga sada vidimo ovde na mapi. Tu prosto nema nikakve, za mene kao vojnika, nikakve polemike o tome ko bi tu, da kažem, izvukao deblji kraj. Upravo Medvedev na to i upozorava. I mi imamo, i malo pre smo pred početak i misečak i razgovarali, da je, imamo po meni da je prošle godine na Zaporoškom operacijskom pravcu, to je Zaporožje, Tokmak, Melitopolj, koga sada vidimo ovde, po meni došlo do sudara prvi put u novijoj istoriji dva doktrinarna koncepta, gde se zapadni pokazao apsolutno kao zastareo, kao inferioran u odnosu na ruski, gde se ruska, ne samo odbrambena škola koja se tu pokazala, gde je rektor kombinovane akademije general Romančuk iz Moskve kao vrstan stručnjak za odbrambena dejstva koji je naučni rad pisao, u aprilu je objavio naučni rad na tu temu, izgleda ga nisu ozbiljno shvatili, on je komandovao tim snagama u vreme odbrane na ovom pravcu, gde se ruska doktrina pokazala kao superiora, kao moderna, kao fleksibilna, kao koja ne robuje mirovanje u jednom mestu i da su izuzetan uspjeh postigli. Mislim da je ovo u principu i sve što te poruke dođu iz pravca Moskve, za mene razuman čovjek bi trebao da ih uzme u obzir, da ih ozbiljno razmatra, jer jedna nije bila do sada prazna puška. Da. Pogledajmo sada jedan kraći prilog kako Ukrajina ima probleme sa rezervama za front. Якщо, блядь, 10 квітня вони не зберуться і не проголосують про нормальний закон без тих їхніх вигідних правок, блядь, ухилян там, сука, їм пізда. Ви, блядь, самі попіздуєте воювати в Польщу разом, блядь, в числі 300 мобілізованих росіян. Ви в тому числі будете воювати нахуй в Польщі, підараси, блядь. Проголосуйте, будьте, блядь, сука, людьми, ви вже заєбали нахуй. Скільки ми будемо займатися цією хуйньою, блядь? Підараси викончені, блядь. Ну як нахуй, ви іздівателі, ми не шахматна доска, блядь. Нам і в шахмати грати уже, блядь, не получиться нахуй. Господине Античу, овай українець, ко мало боле зна, барем русський, ако не і український, тачо я могу да чує, има ту яко много русських полупсовки у овоме. Тако да он могуће да је оно примарно рускојезични, али можда и није на крај краева. Није ни битно, има украинаца који су, говоре руски као матерни, а прави су, оно, определјују се као украинци. Овај човек практично је глас вапијућег у пустинји, зауставите све ово, куд нас ово води, шта нам ово радите и тако далје. Међутим, то там очигледно нико не чује, а не чују изгледа ни с полја. Блинкен је upravo rekao da će Ukrajini, neće je primiti u NATO, ali će joj sagraditi na prvom samitu NATO most kojim će preći u članstvo NATO. To Ukrajinu vodi verovatno ka nestanku, a i daljoj pogibiji. Pa, ajde da komentarišemo i nestanak ove municije i oružnih sredstava. Profesor je rekao od onih 65 haubica koliko to brzo može da se iskrcka. Znači, Ukrajina troši na tri načina to oružje. Prvo, ona ga troši, drugo, uništavaju im Rusiju po zalihama i treće, ogroman deo tih sredstava ide u Afriku, u Kongu je počeo novi sukob, imate u Etiopiji sukobljene strane, znači, možda se i preprodaje drugoj strani. Tako da razumeti vapaj ovog vojnika svakako bi trebali da razumemo. Finansiranje te vojne pomoći od strane Evropske unije i Amerike po oko 100 milijardi su dali. Ali pazite jednu stvar, nisu sve te pare otišle de facto na municiju i na naoružanje. Preko 50% sredstava iz Evropske unije
iz Amerike, po zvaničnim podacima, otišlo je na ekonomsku pomoć, na socijalnu pomoć, na neka čak i kulturna davanja, na proširenje nekih kapaciteta, na rešavanje humanitarnih kriza. Tako da cifre jesu ogromne, ali samo deo toga ide u tu vojnu pomoć. Takođe, ogroman deo ukrajinskih kapaciteta je potpuno slupan u ruskim borbenim dejstvima, treba i to reći. A sada još jedan podatak, ovako malo se ovde spekuliše, mi to pogrešno razumemo. Amerikanci su dali 110 milijardi do sada pomoći za Ukrajinu. Međutim, sada ako uđete u procenat BDP-a Amerike u odnosu na 100 milijardi, vidjet ćete da je to 0,30% američkog BDP-a. A samo da podsjetim gledalce, Amerikanci su u Korejskom ratu godišnje izdavali oko 2,5% BDP-a, što bi rekli 8 puta više su pomagali Južnu Koreju od Ukrajinaca, a u Afganistanu su dali čak 6 puta više godišnje u odnosu na BDP, što bi reklo 5,5 puta su više pomagali. Tako da, kad procente uvidite na taj način, sklapa mi se priča da im je možda stvarno nedovoljno. Druga stvar, u Ukrajini je mobilisano na frontu negde između 300 i možda čak 600 hiljada vojnika, bilo na frontu, bilo u pričuvi, bilo u zalihama. Znači, računajte koliko to treba pušaka, zaliha i tako dalje. Neke cifre, ipak je Ukrajina zemlja koja je imala 40 miliona stanovnika, da uzima teritoriju pola Evrope. Znači, ogromne količine, znači, količine oružja koje su generalno državi te veličine u sukobu potrebne su, ja mislim, čak i desetostruko veće nego ove količine koje imaju. A plus sad ovaj deo što nemaju tu taktičku opremu, daleko metne rakete, rakete zemlja-zemlja, vazduh-vazduh, što im je blokirano nebo, avione praktično ne mogu ni da koriste. Onda imate nove raketne sisteme iz Lockheed Martina, iz Boeinga, iz Airbusa. Tu vam nekoliko letelica, bukvalno tih razvoj i isporuka, to košta po nekoliko milijardi dolara. Znate, a tom opremom vi možete da parirate Rusima. Opremom, na primjer, jedan Kalašnikov košta između 100 i 400 dolara, ovisno od održavanja, modela, kvaliteta, legure i tako dalje. Ali sa time ne možete da dobijete rat ovog tipa. Možda možete da ga dobijete sa tom visoko skupom tehnologijom koja bi zapadnim zemljama, Evropskoj uniji i Americi koštala novih 100 milijardi, slobodno dodajte cifru, još bar između 10 ili čak 20 puta više. A to su enormne količine novca. A sad bih vas vratio kratko u američki kongres da vam kažem šta američki kongresmeni i republikanci smatraju o toj tako maloj američkoj pomoći 0,3% BDP-a u Ukrajini. Oni smatraju da je ta pomoć de facto, znači ovo su podaci iz njihovog budžeta, ona je duplo veća nego što Amerikanci ulažu za ispitivanje svemira. 3 puta veća nego što imaju novac za kontrolu carine. 4 puta veća nego što američka obalska stražna ima i čak 9 puta više Amerikanci pomažu Ukrajincima nego što se bore sa ilegalnim migracijama, teroristima, silovateljima, kako kaže Trump na svojoj južnoj granici. Zamislite koji argument i u Senatu i u Kongresu imaju američki kongresmeni kad kažu: američki narode, mi 9 puta više finansiramo treće strane u sukobu nego što rešavamo naš problem od koga zavisi BDP američkih građana. Znate, prilično je jak argument ako ste potrošili nešto 9 puta više. Tako da sve skupa kad to izvagate, Ukrajina, ako je zavisna od te strane finansijske pomoći, stvarno, bar u tom smislu, nema neku pristojnu perspektivu, rekao bih. Ukrajini sad već počinju da se žale na svoje pokrovitelje, finansijere i nalogodavce. Evo kako to čini potpredsednica njihove vlade Olga Stefanišina. Apsolutno svi sojuznike podržavaju to rešenje, okrem dvoh. Для того, оскільки ця інформація стала публічна, зараз і Сполучені Штати, і Німеччина намагаються звертати увагу на інших скептичних союзників, типу Угорщина, Словаччина, от вони теж якби мають скептичну позицію, але ключова позиція цих двох країн. Поговоримо саді, як рішування помагання Україні, ако Америка буде менше помагала, або ако ще ізвісний брой meseci ne bude u prilici da pomaže, kako to misli da reši generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg? I strongly believe that it has been a valid point from the United States that European allies have not invested enough in NATO in defense. But that has really changed. We made a pledge in 2014 when President Obama was President of the United States to ensure that all allies spend 2% of GDP on defense. At that time in 2014, only 3 allies spent 2% of GDP on defense. These
this year we expect around 20 allies, two-thirds of the allies to spend 2%. That's a huge difference. It's a significant improvement. And when it comes to the extra money for Ukraine, one of the reasons why I want a stronger NATO framework, institutionalized framework around the support, is that that's a way to ensure fair burden sharing, to actually agree some kind of cost shares, or to agree a way to finance, and by doing it to NATO, we can ensure fair burden sharing, and that makes it easier to get all allies on board, also the United States. Gospodine Ristivojeviću, Stoltenberg je zapravo na ovom posljednjem njihovom okupljanju lansirao ideju, verovatno to među njima već prethodno razgovarano, da sve zemlje dobiju kvotu koju moraju da odvajaju za Ukrajinu, to bi bilo, kako je inicirao, 0,25% njihovog BDP-a i misli da bi tako skupili nekih 100 milijardi dolara za Ukrajinu. 0,25% za Estoniju ili Letoniju, to nisu u sumi neke velike pare, ali za Nemačku, Francusku bi to bio ogroman novac. Pa znate kako, po svemu sudeći postojeći model finansiranja rata u Ukrajini bankrotirao, to je jasno. A samim tim uskoro će i Ukrajina bankrotirati. Čim oni moraju po kvotama da razdele finansiranje po državama koje su članice, to vam je u suštini nametanje obaveza koje niste želeli. Je li tako? Porez. Čim se kvote. Porez za Ukrajinu. Kao tačkice na hranu kad je rat ona, je li tako? I šta ja znam. To vam je to. Znači, nema dovoljno za sve. Vanredni porez, odnosno specijalni porez i uporezivanje, nije nemoguće da oni tako nešto i propišu. Međutim, uspeh toga bit će kao i uspeh svakog specijalnog poreza. Prvo se namučite da ga prikupite, posle da ga razdelite. To će trajati dugo. Rat, bojim se, neće... I nadam se neće potrajati da bi prestali ljudi da ginu toliko koliko njima treba da taj porez stave u funkciju, da skupe taj novac, da ga usmere na, kako se zove, fabrike naoružanja. Njihov drugi problem je taj što postojeća vojna industrija u državama Zapadne Evrope, eventualno sa izuzetkom Sjedinjenih Američkih Država ili nekih država koje su njihovi saveznici, ali u drugim delovima sveta, krajnjem istoku, su preopterećene. Vi momentalno imate dve fabrike oklopnih vozila u Nemačkoj, to je onaj Wegmann i onaj Rheinmetall. Obe su bukirane narednih 8 godina. I ne otvaraju, obe imaju dve proizvodne linije, znači na četiri linije se sklapaju oklopna vozila, nijedna neće da otvori treću liniju. Nedavno sam na Veltu našao od direktora Rheinmetalla, lepo intervju, čovjek je rekao, bez desetogodišnjeg ugovora ne otvaram treću liniju. Ja sam privatna firma, ja nisam državna firma. Ako neko hoće da mi garantuje treću liniju, to meni treba da bude zaposlena najmanje 10 godina da bi ja obučavao ljude, zapošljavao inženjere, da bi kupovao robu, da bih sa nabavljačima sirovina dogovorio isporuke za trećinu veće za narednih 10 godina. Je li tako? Znači, on mora istovremeno da garantuje neku čeličanu koja će mu isporučivati čelik narednih 10 godina u 30% većoj količini. To su snabdevački lanci, to nije jednostavno. Bez obzira što potražnja postoji, niko nije spreman da uloži na istoku, u Ruskoj federaciji i drugim državama na istoku. Vojna, odnosno namenska industrija, i dalje je ostala u državnom vlasništvu. I onda tu nema šale, ne raspravlja se i ne razmatra proizvodnja naoružanja i opreme u okviru ekonomske zakonitosti, nego geopolitičke potrebe. U Rusiji su, to znate, recimo, sve fabrike aviona su objedinjene u jedan koncern. Tu nema razgovora. Ako nam treba ove godine 100 aviona, ima napraviš 100 aviona i zdravo. Pare ćeš dobiti do kraja godine. To su državne firme. Tu se ne razgovara kao sa privatnim firmama, gde gazda kaže, ja sam biznismen, imate vi meni garanciju. Šta je tražio direktor Rheinmetall? On je tražio garanciju da će rad trajati 10 godina. Praktično. To je on tražio. To je bila njegova garancija. Ali ko je spreman da mu da tu garanciju u Nemačkoj? Recite to nemačkim biračima. Znate li, naredne 10 godina ćemo finansirati rat u Ukrajini? Pa taj neće vladati, ko to bude garantovao? Zbog toga se oni nalaze u jednom vrzinom kolu i krugu koji oni ne mogu da zatvore, znate. Poljska je pokušala na slobodnom tržištu, budući da su većina fabrika oklopa u Evropi zauzete, da kupi u Južnoj Koreji tenkove i raketne bacače i samohodne topove. To ste ratno videli. Na kraju se ispostavilo da ugovor propao. Zašto? Zašto su Korejci rekli, jel vam frka, odlično, cene su onda puta dva. I kad su Poljaci uzeli sa onim raspoloživom sumu novca, koja je zaista vrlo velika, izmnožili to sa onim što su hteli da dobiju, ispostavilo se da bi njih 1000 tenkova, koliko su planirali da kupe, onih južnokorejskih, neki crni panter se zove tenk, i tako dalje, izašlo novca da bi im trebalo trogodišnji BDP Poljske, razumete, da to sve pokriju sa održavanjem, sa obukom, transportom i tako dalje. I ti ugovori sa Korejom su propali. Nešto je stiglo inicijalno i tako dalje, ali su ugovori propali. Ako na slobodnom tržištu kupujete u vreme kad je rat izbio, cene idu u nebo.
Cene idu u nebo. Ako nemate svoje fabrike, oni imaju svoju fabriku tenkova. To je ona Štalova Vola. To je fabrika teške građanske mašina koja po potrebi radi... Prerađena, da. Tako je. Koja radi po potrebi, kako se zove, oklopnu tehniku. Konkretno radili su unapređenje svoju verziju tenka T-72, dali su mu oznaku P-91. Se zove u njihovoj varijanti, ali ta fabrika prosto jednostavno isto kao i sve druge privatne firme nije otvarila drugu, treću, petu liniju, jer oni traže garanciju od poljske vlade da će rad trajati dovoljno dugo vremena da se ulaganje isplati. Tu garanciju nijedna vlada koja hoće da preživi naredne izbore javno neće nikome dati. Drugim rečima, oni moraju da odluče šta hoće. Ako imaju nameru da ratuju sa Rusijom na globalnom nivou i dalje, onda moraju da preorijentišu svoju proizvodnju, ekonomiju na ratne ekonomije i proizvodnju na ratnu proizvodnju. Rusija je to uradila. Države koje je pomažu, verovatno nikad nisu ni prestale to da rade, ali države Zapada još uvek zato nisu spremne. Ako nisu spremne tu odluku da donesu, pa znate kako, onda nemoj se kačiš, onaj čuveni vic, da li meda ume da leti. Nemaš krila, pa što si skočio onda? Što jednostavno, razumete, nema potrebe da ulaze u sukobe i konfrontaciju za koji politički nisu spremni. Oni politički nisu spremni za tu konfrontaciju. Naročito ove godine, kada imate izbore u 2/3 država u svetu, u Evropi, u Americi i drugde, ja vam tvrdim, to američka istorija nas uči. Nikad Amerika ne kreće u veliki rat u izbornoj godini, zato što je to nepopularno kod američkih birača koji su tradicionalno izolacionistički raspoloženi, gledaju svoju brigu. Pa nijedna evropska sada partija koja je na vlasti, nije išla sa ratom u Ukrajini u svom izbornom programu i tako dalje. Gospodine pukovniče, Amerikanci koji imaju najbolju, najveću vojnu proizvodnju proizvode, samo 28.000 onih granata 155 kalibra mesečno, a to je samo 10% potreba ukrajinske vojske mesečno. To govori li da će i dalje traže okolo te granate po raznim zemljama, Bugarska, Južna Koreja i koje kuda, ili će to ipak možda biti faktor koji će ograničavati ratne mogućnosti i Ukrajine i njenih sponzora? Svesno će ograničavati. Gospodin Ristivojević je već objasnio razliku između ta dva vojno-industrijska kompleksa, kako funkcionišu. Ja specijalnu vojnu operaciju i ovaj rat u Ukrajini posmatram pre svega kao neprekidno prožimanje geopolitičkog rata, globalnog geopolitičkog rata i rata koji se odvija na prostoru ratne veštine, gde je Ukrajina jedno ratište, sa aspekta geopolitike je to samo jedna od vojišnih prostorija. Imamo mi tu i Bliski istok i buduće vojište, Indo-Pacifik i tako dalje. Tri osnovne karakteristike i sve ono što govorim, ja govorim sa aspekta te tri karakteristike koje uočavam kao najvažnije po čemu se specijalna vojna operacija odlikuje. Prvo, izuzetno visok nivo nelinearnih operacija koje sprovodi Angloamerički zapad, gde je Ruska federacija apsolutno inferiorna. I što taj spektar tih nelinearnih operacija je izuzetno širok. Ja ću se večeras i truditi da što više toga pomenem, a ovo naoružanje je jedan od toga. Druga karakteristika specijalne vojne operacije sa aspekta geopolitike je jako važna, što ruska strana ima izuzetan nivo tajnosti i obmanjivanja. Mislim da je mali broj ljudi, i to samo isključivo u Pentagonu, u Evropi sigurno ne, koji razumeju i naslučuju i procenjuju koje bi to mogle biti krajnji ciljevi ruske strane u geopolitičkom ratu. I treća karakteristika specijalne vojne operacije je da sa aspekta ratne veštine do sada ona nije viđena. Biće izučavana mnogo dugo i puno toga će doneti novog sa aspekta ratne veštine kao doprinos razvoju njenih nauka, strategije, operatike i taktike. Priča o naoružanju je samo, ja sam inače više puta i radio analize i mogućnosti ukrajinske kontraofanzive još u julu 2022. Kada su u januaru bio onaj čuveni zapadni narativ o tenkovima, to je bilo zbog gubitka Soledara kao jedna nelinearna operacija. Brojevi da nije ogromna količina naoružanja uvežena u Ukrajinu, Ukrajina bi, razume se, kapitulirala davno. Međutim, ta ogromna količina naoružanja nije ni približno dovoljno da bi Ukrajina mogla da pobedi Rusku federaciju, u što oni veruju. Ja sam siguran da u Pentagonu sede profesionalci koji to dobro znaju, ali ne znaju ovi u Evropi. Setimo se, samo je u priči o tenkovima. Pomenuli smo 100 haubica, tako? To su dve brigade. Pa
kako su dronovi vaskrsli artiljeriju tokom leta 2022. i gde je razvoj dronova odokle otišao za ove dve godine od pomoćnog sredstva, da do kraja godine ne možemo da naslutimo... Za dve godine. Za dve godine. A do kraja godine ne možemo da naslutimo gde će otići, koliko je vaskrsno upotreba artiljerije, toliko je ugrožena artiljerija. Znate za koliko tih 100 haubica mogu da nestanu. Mi smo slušali priču, čak i Podoljak, savjetnik, šta je? Savjetnik Zelenskog. Sećam se priče, ako nam daju 400 tenkova, mi ćemo preokrenuti situaciju i oslobodit ćemo Krim. Oni još imaju 1000 tenkova, ali im to malo šta... Oni su u vreme, u januaru 2023. u vreme te priče, narativ o tenkovima, imali negde oko 600 tenkova, a u rat su ušli, imali su oko 1800 tenkova i 3200 transportera, gde im je dve trećine uništeno već u prvoj etapi operacije, znači u prva dva meseca do 19. aprila. Da bi uspjeli, makar na jednom od operacijskih pravaca, da naprave jedan ozbiljni uspeh koji ne bi imao strategijski značaj, pod uslovom da ruska strana pasivna, njima bi po proračunima, po kapacitetima operacijskih pravaca, bilo potrebno najmanje onoliko koliko su izgubili. Da li to Zapad u mogućnosti da im da? Nije. Imamo situaciju sa F-16, isto narativ koji ima tu ulogu da ubeđuje Ukrajince kako će pobediti, da jača evropsko javno mnjenje o tome kako će Rusija biti poražena i ima ulogu da istrpljuje Rusiju. To je osnovna svrha priče o naoružanju. O F-16 možemo da govorimo, mislim da je, videli smo i u oktobru. Ajmo, možemo, kasnije imamo još, duga je emisija. Predlažem sada da pogledamo ekonomista, ruski ekonomista Alejnik ukazuje da je i ovaj rat na kome se zarađuje. Ko zarađuje? Байден же не просто так сказал фразу, которую не надо было говорить, что война с Украиной — это хорошая инвестиция. Это и в основном так и есть. Да они бабки продают. Ну, тут дело все только в деньгах, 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 деньгах. Как это понять? Это только Зеленский не смог это понять, когда его разводили. Борис Джонсон вместе с шефом Пентагона. Их задача просто — давай, иди. Войдешь в историю, уничтожишь Путина, Россию. Иди. Как можно уничтожить ядерную державу? Если вот ему говорят, иди, воюй, да, тебя НАТО поддержит, мы поддержим помощь, давай уничтожим Россию и упрежем Путина. Как можно уничтожить Россию? Это ядерная держава. Как? Если бы можно было уничтожить ядерную державу, давно бы уже Северную Корею, как минимум с лица земли бы стерли. Но поскольку все знают, что у них есть ядерное оружие, именно поэтому ее не трогают. Россия – одна из передовых ядерных держав. Как? Как ты, мальчик, можешь повестись, что гипотетически даже ее можно уничтожить? Ядерное оружие для того и создавалось, чтобы никто тебя никогда не победил. Иначе, как говорит Путин, победителей не будет. Ну, не будет. Как можно было на это повестись? А им чего? Шеф Пентагона, что надо? Да иди. Мы сейчас десятки, сотни миллиардов выделяем. Все это пойдет на Пентагон. У нас заказы, оружие. Все пойдет к вам. Всех только деньги интересовали. Больше ничего. Для НАТО и друзья, никогда ни у кого не было в мыслях, ну, кроме Зеленского, наверное, да, и цели, не у Америки, и у Европы до сих пор нет такой цели, уничтожить Россию. Да они боятся, чтобы вместо Путина кто-то сюда придет. Представляете, придет какой-нибудь там, не знаю, Жириновский, Зеленский, там, Борис Джонсон, ну, а-ля вот такие люди к власти в такую ядерную державу. Да весь мир будет сидеть на очке с утра до ночи. Поэтому все прекрасно понимают, что Путин здравомыслящий человек, контролирующий ситуацию, что он не забухает и ночью скажет, да достали у меня, на. Вот Борис Джонсон такую мог сделать. Но когда вот к власти приходят вот такие, там комик, тут Чепушил этот приходит, Джонсон. Это же как его не возненавидели люди, что он там просто, что две трети кабинета министров попросили его в отставку. Ну просто охренеть. Потом ли страсть пришла, чуть экономику не развалила, премьер-министр, который полтора месяца продержался у власти, кабинет министров весь в отставку её тоже убрал. Представляете, какие люди? Потом Риши Сунак. Чем Риши Сунак лучше сейчас? Такой же материться нельзя. Поэтому там такие заявления делают. Ну куда ты делаешь? Почему они все это выделяют? Вот в Бильд выходит две недели статья. Как пилятся бабки? БТР германский, который вот по номенклатуре стоит 200 тысяч, наверное, там, евро условно. Посмейте, Украина поставляется до 600. А где это? Остальные где? Остальные в карманах. Война – это же прибыльное дело охрененное. Господин Античу, ясно е да у овом досадашњем току рата у Украјини и за Украјину је профитирала америчка војна индустрија, пре свега. А и неки по Европи, па и свету. Али има један невидљиви део који није онако под рефлектором. Американци су 2016. године извезли течног гаса за 949 милиона долара.
a 2022. za 47 milijardi i 300 miliona dolara. Zarađuje se znači i levo i desno. Hvala vam na uvodu. Na komentarisao bi se samo na ovog mladog perspektivnog ruskog ekonomistu. Ne trljaju ruke samo američki koncerni kao Boeing, već i evropski. Evo, Rheinmetall, njegova tržišna vrednost na berzi je porasla 7 puta, profesore, za 2 godine. Rheinmetall, vi ste je nazvali nemačkom firmom, ali vi znate li da 90% kapitala drži 9 američkih investicijonih fondova. Tako da u nemačkom društvu, od strane onih nezavisnih novinara koje osporavaju tu firmu, čija je to firma? A na njihovom sajtu Rheinmetalla piše mi podržavamo održiv život i razvoj i blagostanje razvoja svih zemalja. Kao da prodaju kreme za ruke. Gospodine Antić, samo da dodam. I firma koja, iako je formalno na nemačkoj teritoriji, koja proizvodi rakete Taurus, koje je dati ili ne dati Ukrajini, isto nije praktično u nemačkom vlasništvu. Tako je, tako je. Isto, znači, osim tih američkih oružara, zarađuje i francusko-nemački konglomerat Airbus. Njihova kompanija se utrostručila u vrednosti za 2 godine. Švedski Saab takođe se učetvorostručio u vrednosti za vreme ovih ratnih operacija. Što se tiče Airbusa, oni su bukirali, baš ono što je profesor pričao, narednih 5-6 godina proizvodnju borbenih helikoptera. Znači, oni su uspeli da prošire kapacitete, pošto je američki Boeing smanjio proizvodnju, oni su uleteli u to tržište. Osim njih, ogromnu zaradu, naravno, imaju i američki klasični proizvođači Lockheed Martin, koji pravi Hajmarse, Džaveline, Boeing, koji pravi motore, letelice, avione, borbena vozila, Raytheon, britanski Bae. Takođe, pomenuli ste i proizvodnju američkog tečnog gasa. Ne zaboravite da su Sjedinjene Američke Države najveći proizvođač gasa i da je 2023. godina godina rekordne eksploatacije tog gasa. Šta mislite, je li im se povećao broj stanovnika za 100 miliona? Pa nije. Šta mislite šta rade sa tom, sa tim energentom? Pa prodaju ga Evropljani. Nije reeksport, njihov je. Znači, eksportuju ga u Evropu po znatno višim cenama. Nadovezat ću se novog ruskog ekonomistu, cena jednog borbenog vozila, recimo u fair nekoj pogodbi u Nemačkoj, recimo kad Nemačka prodaje Francuskoj, bila bi 200.000 eura. A on je rekao da se Ukrajincima tog preko kredita prodaje za 3 puta veću cenu. Preko kredita koji obično još ima i kamatu, a ima zalogu na ukrajinskim žitaricama vrlo često. Francuska država je takođe profitirala od ovog sukoba. Znate zašto? Pre ovog sukoba Francuska je bila na planeti, znači najveći snabdevač oružjem je Amerika, 33%. Pa onda ide Ruska federacija, pa ide Francuska. Je sad došla na 3. mesto upravo zbog ovih vojnih sukoba. Otuda ona Makronova izjava da on želi kao da idu evropski vojnici, francuski vojnici. On prosto želi da pripremi svoju javnost za proširenje tih kapaciteta. Takođe, on želi da pripremi svoju javnost za ono što mu je obaveza u NATO paktu. Moram vam reći da je u 2023. godini Nemačka i Francuska su uplatile u NATO pakt ispod 2%. Trump i republikanci kad su čuli da najveće ekonomije u Evropi ne plaćaju ni 2% u NATO, naravno da su se razbesnili. Inače, Trumpova ideja je da udvostruči taj procenat BDP-a koje je ostale 31 članica uplaćuju u NATO, Amerika uplaćuje oko 4%, jedino je potapšao po ramenu Poljake koji su ove godine, zbog onoga što ste vi rekli, da povećavaju vojsku 4%. Oni čak više od Amerike, a i vi ste rekli, Đuro, ulažu u vojsku. Postoje zemlje koje ispod 1% uplaćuju i Trump praktično samo gleda kako će da ih pusti niz vodu. On je rekao, znate kako, ako ne plaćate fakture, vi niste država, vi ste delikvent, znači vama je legitimno, da, što se mene tiče, legitimno je da vas napadne bilo ko. Takođe, zemlje koje su iz ugla NATO pakta za pohvalu jesu Estonija, Letonija, Litvanija, koje zbog svoje blizine Rusiji, možda veće šanse za pretnju, izdvajaju preko 2,5% za finansiranje NATO pakta. Kad uzmemo ceo NATO pakt, Amerika finansira preko 95% svih troškova, sledeća 11 puta manja članica koja ulaže u NATO pakt je Nemačka. A još jedna stvar što se tiče američkog vojnog budžeta koji je kako koje godine između 800 i 900 milijardi dolara. Znači, američki vojni budžet je veći od zajedno vojnih budžeta Kine, Rusije, Saudijske Arabije, Australije, Indije, Velike Britanije, Nemačke, Francuske, Japana, Južne Koreje i Italije
zajedno. Zamislite koliko oni dominaciju u financijama i kontroli tog NATO pakta imaju. Tako da, kad pričamo o NATO paktu, mislim da bi bilo najpoštenije govoriti da je to praktično produžena pesnica ili kompanija Sjedinjenih američkih država, jer onaj ko plaća, on se i pita, može Stoltenberg da govori šta god hoće. Još jedna zanimljiva stvar, malo da prevedem na cifre, možda su ovako. Amerika pomaže Ukrajini na svaki 1000 dolara koje Amerikanci zarade, manje od 3 dolara idu za Ukrajinu. I ako merite bogatstvo neke nacije i neke države u odnosu na pomoć Ukrajini, Amerika je tek na 17. mestu. Čak Hrvatska više pomaže ukrajinske operacije u odnosu na svoje bogatstvo, a najviše pomaže, nećete verovati, Norveška. Iz nekog razloga. Znači, oni u odnosu na svoje bogatstvo proporcionalno najviše izdvajaju za pomoć vojnih operacija. Ruski budžet, samo još ovo, ruski budžet je 10 puta manji od američkog za finansiranje svoje vojske, doktrine, odbrane, ali Rusija ima meku moć u toj situaciji s obzirom da ima ogroman broj resursa kod sebe, koji ne koštaju ništa, kopaju zemlju, imaju mašine, plus Rusija ima mnogo niže troškove rada, mnogo niže troškove proizvodnje softvera, mnogo niže troškove reprodukcije tih istih materijala, pošto ako kroz svetske cene Amerika je 7 ili 8 puta skuplja po radu u odnosu na Rusiju. Hvala. Sa zapada pomažu Ukrajinu, naravno, to im treba protiv Rusije, uprkos tome što je tamo na vlasti jedan neonacistički praktično režim, mada ga, evo i Lavrov ga je nazvao čak nacističkim, ne neonacističkim, ili pronacističkim, ne smeta im ništa ni što je Ukrajina carstvo korupcije. Evo, pogledajmo jedan prilog upravo ukrajinskoj korupciji. Na ovom ratu, zahvaljujući korupciji ili kako god se te šeme tamo kod njih zvale, obogatili su se i Zelenski i njegova ekipa. We'll be right back.
Vladimir Stivojeviću, u Berlinu, Parizu, Briselu za ukrajinsku korupciju znaju verovatno sve što treba da se zna. Uprkos tome, Evropska unija već dala 120 milijardi za Ukrajinu. Daju i za budžet. Zelenski je pre neki dan priznao da preko 50% njegovog državnog budžeta finansira se sa Zapada. I oni će to verovatno tako i da nastave, barem do američkih predsjedničkih izbora. Da, geopolitički dobitak od ovog rata za njih je verovatno veći od onoga što gube tim novcem koji upumpavaju Ukrajinu i veštačke i održavaju bukvalno na površini vode i vojsku i državu. Oni su svesni tog rizika. Ukrajina i pre ovog rata slovila za jednu zemlju, ponavljam, koja je po standardima OECD-a imala vrlo visoke indekse korupcije. A druga stvar koja ja verujem, osim te tradicionalno snažno prisutne korupcije u ukrajinskom društvu, koji, rekao bih, pokreće ili postiče korupciju, jeste nepoverenje koju politički i vojni vlastodržci u samoj Ukrajini imaju uspeh sopstvenog rata. Zbog toga je verovatno korupcija sada i još prisutnija, još izraženija, jer oni razmišljaju šta je njihov rezervni položaj kad se rat završi. Svi oni koji se nalaze sada u vojnom ili političkom vrhu ove zemlje neće imati mesta u onome što će biti buduća ustavna prekompozicija Ukrajine i onome što će od nje ostati. Oni nemaju poverenja u te priče koje sami pričaju, zbog toga pripremaju rezervne položaje i zbog toga od njih gore kreće korupcija. Kada onda to vide ljudi srednjeg nivoa, koji nisu na najvišem nivou i nisu u stanju da kontaktiraju sa tim strancima koji finansiraju sad i rat u Ukrajini i ukrajinski budžet i ukrajinsko vojsko i tako dalje, onda taj srednji nivo razmišlja, pa šta sam ja lud? Pa nisam ja valja blesavi od njih, zašto ne bi onda ja uzeo svoje? Jel tako? I onda se korupcija spušta dole. Kad dođe do običnog vojnika, na primjer, ili činovnika koji se nalazi u nekoj opštini, treba, na primjer, da izvrši regrutaciju 100, 200 ili 300 vojnika, njemu jednostavnije da uzme par hiljada evra, stavi u džep, da zažmuri na činjenicu da taj momak nije tu, da piše večito nema ga na adresi, na onim pozivima, ali tako nema ga na adresi, nego da on sprovodi mobilizaciju, da se zamera roditeljima tih sirotih mladića koji treba da poginu negde kao topovska hrana u Avdejevci i koje gde, bolje da uzme pare svima dobro. Dobro tom nesrećnom vojniku koji izbeku regrutaciju, dobro njemu, jedino nije dobro Ukrajini. Ja verujem da u državnoj strukturi Ukrajine sada, u situaciji kada se vlada na vanredni način, vlada se dekretima, razumete, pojedinačnim odlukama, skupština se ne sastaje, to vam je i treći faktor koji dodatno doprinosi korupciji. Nema kontrole. Kako ćete u ratu ljudski sprovoditi kontrolu? Ne možete. To je stari Rim uvideo. U starom Rimu ste imali jednu instituciju, zvala se diktator. A ukoliko bi zapretila samom glavnom gradu Rimu pretnja, raspuštao bi se senat i birao bi se diktator na 180 dana, 6 meseci. Ograničena je bila institucija diktatora. 181. dan bi se senat sastao, morao bi da položi račune. Ali 180 dana nije polagao račune nikome. Ukrajina je u toj situaciji, samo ovo nije 180 dana, ovo je 3 godine. Zelenski nikom ne polaže račune. Ovo je vrhuška čije smo kuće malo pre videli. Nikom ne polaže račune. Eto, vidite, sudije, tužioci, policajci i tako dalje. I nije ni čudo da ta, rekao bih, kula od karata koja se izgradila na ovoj korupciji ne može dugo da stoji. To mora se srušiti. Da. Pogledajmo gubitke, jedan prilog koji govori o katastrofalnim gubicima Ukrajine. Вот так наши пацаны гибнут. Вот сколько их тут. Вот так. Evo i svedočenje jedne Ukrajinke o stvarima kako stoje na frontu. Написала тільки, що мені хлопці мої, 92-га, 125-та бригада, Куп'янський напрямок, Харків. Просто знищують людей, хлопців наших. Спалили машини, накрили кабами. Хлопців, яких ми постійно разом з вами підтримували, допомагали, вірили в хороше, як кажуть. Просто вже немає. Сука, як це важко, просто важко, блядь. Вже нема сил, чесно, знаєте. Вже нема ні сил, нічого казати людям, що, блядь, допомагайте, алло, пацани гинуть. Прокидайтеся, блядь. Людям похуй всього. Gospodine Pukovniče, ove dvorce koje smo mi imali priliku da vidimo, ukrajinska javnost verovatno nema priliku da vidi. Može onaj ko pored
nečega takvog prođe automobilom ili tako. Bivši njihov glavnokomandujući Valeri Zalužni, kažu, ovih dana se otkriva da je bio hapšen državna bezbednost ukrajinska, da ga je navodno hapsila i prisilila da podnese ostavku, da odstupi. On je dobio da ide za ambasadora u Veliku Britaniju, međutim, on to odlaže. Da li se tu može biti, može raditi o nekim političkim ambicijama Zalužnog ili možda čeka moment, neki krizni moment da on preuzme vlast ili da se kandiduje na predsjedničkim izborima koji su odloženi, kojih nema. Ali je za ovo dve godine Zelenski pohapsio preko 400 ukrajinskih oficira, a pobune ipak nema ni u vojsci, ni u Kijevu. Nema trećeg Majdana. Znam da se Zalužni zalagao u više situacija za zadržavajući odbranu, jer ukrajinski politički vrh i Zelenski, predsjednik Zelenski, insistiraju na odsudnoj odbrani svake stope Donbasa iz političkih razloga. Jedini put kada je udovoljeno zahtevu Zalužnog bila je odbrana Lisičanska, što je posle imalo itekako posredno veze sa ukrajinskim uspehom na Harkovskom operacijskom pravcu. Za razliku od Zalužnog, Sirski, koji je sada načelnik generalštaba, on nema problem sa trošenjem ljudskih resursa i uopšte o tom konceptu takvog načelnika generalštaba bih možda nešto kasnije rekao, ali da nekako povežemo i ovo što ste me pitali i ovo što smo prethodno razgovarali, što je govorio gospodin Ristivojević. Mi, rat u Ukrajini je rat vrednosti i mi s aspekta prava, formalno-pravno, možemo da smatramo da je Rusija izvršila invaziju na suverenu Ukrajinu. Međutim, može se postaviti pitanje nakon Majdana i puča na Majdanu 2014. koliko je Ukrajina uopšte suverena država kada je srušen njen pravni politički sistem i kada je počeo rat. Razgovarali smo ranije na tu temu kada sam rekao da smatram da je ta prva šahovska partija počela još 22. februara 2014. a ova druga je počela 24. februara 2022. I onaj nesrećnik koga smo malo previdjeli u prilogu kada kaže nismo mi u partiji šaha, upravo jeste metaforički u partiji šaha, on je pešak kod crnog. Eto, podsjetio me, pošto sam ja 24. februara ove godine izdavaču predao rukopis moje knjige na temu Ukrajine geopolitike, koja se zove Geopolitički gambit, gde je u tom geopolitičkom otvaranju te nove partije Beli nadmudrio crnog i crni pojačno troši pešake i ostale vezujuće figure. Doći će po znacima navoda na red uskoro i topovi i konji. Sve do onog momenta dok ne bude morao da primeni protiv gambit, tada može doći do pat pozicije, što je nada za opstanak ovog sveta. Sa aspekta ratne veštine, ovo je napadna operacija. Sa aspekta geopolitike, Rusija je ovde u poziciji da vodi odbrambeni rat. I opet me podsjeti onaj prilog koji smo videli malo pre u Napoleonu. Juče, 5. aprila, na jučerašnji dan, 1242. godine, dogodila se bitka na Čudskom jezeru, bitka na ledu, koju je Aleksandar Nevski dobio protiv Šveđana. To je taj niz tih geopolitičkih ratova koji traje. Imamo vreme smutnje od 1598. do 1613. Isti slučaj kada Poljaci i Vatikan instaliraju lažnog Dimitrija, pa knez Požarski Dimitrij i Kuzma Minjin oslobađaju Moskvu. Imamo Napoleona 1812. Imamo Borodinsku bitku u kojoj 7 generala su Srbi, pri čemu centralnim delom fronta komanduje Srbin Miloradović. Imamo Hitlerov pohod. Za mene lično, ovo što se, znači, ta odbrambeni rat koji Rusija vodi u pokušaju da je talasokratski zapad okruži, da je potisne u unutrašnjost, tu kopnenu unutrašnjost, da je uguši, da je preuzme resurse i njena borba da se očuva, da ne bude potisnuta iz Evrope, da joj se ne sužava taj kopneni heartland, jeste suština ovog rata. Glavno oružje zapada, angloameričkog zapada u ovom ratu su, pomenuo sam, vrednosti. Gospodin Istivović je pomenuo demilitarizaciju. Imamo unipolarni moment koji je trajao tri decenije,
u tom vreme kada vlada samo jedna sila koji je najjači, koji suspenduje međunarodno pravo, gde samo promoviše pravila koje menja od slučaja do slučaja. Slučaje, imamo dobre momke, imamo loše momke, imamo govor mržnje, imamo fašiste, tako? Imamo slobodu govora. E, to su te nelinearne operacije koje se sprovode ne samo na teritoriji Rusije, nego gde god je to interes anglomeričkog zapada. I to, taj trodecenijski unipolarni moment se karakteriše neprekidnim pomeranjem granica NATO-a na istok u pet talasa širenja. Imamo razbijanje Jugoslavije s polja, drobljenje srpskog nacionalnog geopolitičkog činioca radi bolje kontrole tog sanitarnog kordona. Ekonomista je tu da kaže, da me ispravi, da me eto, poduči da postoji strateški interes talasokratskog prekomorskog zapada da se spreči fizički kontakt jeftinih ruskih resursa i nemačke industrije kao budućeg kontinentalnog bloka u kome je i Iran, ako bude prilike doći ćemo i do Tadžikistana i do Gaze, gde je Kina, gde je taj kontinentalni blok zamišljen da funkcioniše tako. I imamo, znači, demilitarizaciju, sveopšte raslabljivanje, liberalizaciju kompletnog pojasa strategijski pravaca koji izvode ka istoku kao priprema za ovo što sada sledi. Međutim, imaće problem kada potroše te ljudske resurse. Ja stalno to ponavljam, gde god stignem. Ne bih bio nikad u koži nijedne evropske zemlje koja je članica NATO. Jest. Ako dozvoljavate da se samo tu nadovežem, saglasio bi se s vama, oni su stigli kada su u pitanju pijuni, bojim se u oskudicu. Vi možete tim novcem koji oni i dobijaju, kako već, od zapada, kupiti municiju, kupiti tenkove, topove, avione, čuda, ali je suština da ljudi više nema. Oni su morali da nedavno donesu odluku da spuste granicu za mobilizaciju sa 27 godina na 25 i to rade mesecima. Zakon su izglasali još prošle godine, Zelenski je tek sad potpisao. One scene što mi vidimo, onog divljačkog mobilisanja ljudi, onog bežanja preko granice i slično, to su ti mladići koji očekuju da će uskoro da ovaj potpiše zakon i onda u anticipaciji toga ljudi beže da ne bi završili na frontu. Stvar je da oni nemaju dovoljno ljudi. Čak njega uhvate takvog na granici, mobilišu ga, pošlju ga, ne iza rata, on je njima teret u toj jedinici. Koncept sa oni su vojna organizacija, njihovi NATO standardi koji su prešli, nisu postali članica NATO-a, je poguban za Ukrajinu. Ja sam to detaljno analizirao. Oni su ušli potpuno suludo u rat sa jednom od najvećih svetskih sila, utopijski, verujući da mogu da pobede. Samo jedna činjenica dovoljno govori. 24. februara 2022. U neposrednom borbenom dodiru bilo 200.000 ukrajinskih vojnika i 190.000 ruskih vojnika, 1:1. Koja to zemlja ulazi u rat, a da prethodno nije izvršila detaljne pripreme za totalni rat? Gde je tu mobilizacija, gde je tu raseljavanje, kako su im samo uništavali infrastrukturu i sva skladišta? Samo kad se vratimo na 99. šta smo mi, kako smo se mi suprotstavili da nam na kraju za 78 dana na Kosovo i Metohiju unište ukupno jedinicu ekvivalenta jedne čete, kada govorimo o oklopnim sredstvima. Da. Jens Stoltenberg, uprko svemu ovome, misli, to jest, ubeđuje Ukrajince, a i verovatno svoje na zapadu, da je dovoljno samo da to NATO bolje se unutar sebe iskoordinira i da će Rusija biti praktično navedena da pregovara, kako on kaže, o miru, a zapravo njima ne treba pobeda Ukrajine, njima treba samo da to dovoljno dugo traje. Ali pogledajmo šta kaže Stoltenberg. Is that if you want this war to end, the sooner we can convince Moscow that they will not win on the battlefield, they cannot wait us out, the sooner we can then be able to reach a peace agreement where Russia realizes that they cannot win the war, but have to sit down and negotiate an agreement where Ukraine prevails as a sovereign independent nation. So a stronger NATO role in coordinating and providing support is a way to end this war in a way where Ukraine prevails. We already have a lot of coordination. Bivši savjetnik Zelenskog, Aleksej Arestović, Ukrajincima poručuje, nemajte iluzija, neće nas primiti ni u Evropu, ni u NATO. Teper po поводу вступления в НАТО и ЕС. Нас не примут в НАТО и ЕС. Вот эту мысль надо освоить украинцам. Любое моделирование. Результаты этого моделирования мне известны. Любое моделирование показывает, что Евросоюз Украину не переварит, начиная с аграрки, заканчивая всем остальным. Более того, если говорить совсем цинично или реалистично, Украина дала главное, что она могла дать Украине, Евросоюзу. Несколько миллионов белых европейцев-христиан.
По некоторым данным, 15 миллионов украинцев находятся в Европе, за там, крайние 20 лет выехавшие. Это третья часть населения Евросоюза, 3% населения Евросоюза. Они прекрасно интегрируются, знают по 2-3 языка и в массе своей. Там. И это главный вклад. Как они нас видят? Они видят нас как стальной барьер на пути России, который связывает и контейнирует Россию отсюда и навсегда. И в этом смысле готовы нам помогать. Готовы нам помогать. Готовы помогать даже вооруженным путем в случае наличия таких сценариев. Но принятие не входит в планы. Они, может быть, и хотели бы, но любое моделирование, компьютерное, ситуативное, форсайтное, какое угодно, показывает, что Европа не переварит. Gospodine Antiću, evo ga, Arestović se odvojio od ovog kursa Zelenskog, to jest kursa koji Zapad gura preko Zelenskog. Vas hoću pitam, ruski, moskovski amerikanolog Dmitrij Drobnjitski je konstatovao pre dva dana, zapravo to svi u principu bi trebalo i da znamo, da je Rusija sada prvi put u konfliktu ili ratu sa celim Zapadom. To nije bilo ni u Drugom svjetskom ratu, ni u vreme Napoleona, ali ipak se nije uplašila, nije ustuknula i čak se vrlo ubrzano razvija. Imala je na godišnjem nivou u martu rast industrijske proizvodnje od 7,7%. Jeste. Ajde, taj BDP kad ste pomenuli, Centralna banka Rusije je najopreznija po pitanju rasta BDP-a ruske ekonomije za 24. i oni percipiraju negde oko 2%. Međutim, Ministarstvo ekonomije Rusije kaže biće čak 2,4%. A onda je MMF izašao sa novim projekcijama, najvećim, sa 2,6%. Znači, antipod Ruske federacije smatra da će ruski BDP zvanično rasti najveće, najviše. Ja bih samo dodao jednu stvar vezano za one kuće i luksuzne vile. Lepo je što je tamo na spisku i Petro Porošenko, koji osim što je bio i predsednik, on je i privatni biznismen, ima fabriku čokolade Rošen, tako da je možda jedino njegova kuća iz biznisa zarađena, za ove druge nisam siguran. Problem tih bogatstava ruskih, ne ruskih, ukrajinskih oligarha je u tome što tamo u Ukrajini ne postoji efektivan zakon o poreklu imovine i ogroman broj tih kuća se uopšte ne vodi na fizička lica, već na neke firme ukrajinske koje su u poluvlasništvu stranaca i onda državni činovnik dobije pravo korišćenja, kao ono u socijalističkoj Jugoslaviji što je bilo, kao živiš, nije tvoja kuća na Dedinju, ali kao živiš 99 godina po 2 evra. I oni na taj neki način to eksploatišu. Ako se oko ičega slažu i Zelenski, i Zalužnji, i NATO, to je da je nivo korupcije u Ukrajini ogroman i da dok to ne reše, neće nikad ući u NATO. Ukrajina, Bosna i Gruzija su tri zemlje koje su predale zvanično papire proaktivno da žele da se, da kažem, da pristupe u NATO savezu. Kad će i da li će biti primljene, sami Bog zna. Što se tiče Stoltenberga, on meni deluje kao neko ko, njemu izgleda nedostaje ovaj Varšavski pakt, znate, da može da priča o NATO-u, samo mu fali antipod te njegove politike, pa se ostremio na Rusku federaciju. Još jedna stvar koja bi možda ovde bila interesantna, ja bi istakao oko tih oružara, ovde su pominjali ljudi, profesor i vi, koliko će rat da traje, pa kao da li će 2 ili 10 godina, kome odgovara. Znate kako, ogromni novci se tu vrte, nekada i sama tenzija za rat povećava rat. Takođe, treba reći da su američki izvoznici oružja mnogo više opreme prodali ne Ukrajini, nego drugim zemljama u Saudijskoj Arabiji, ne znam, da kažem, u nekim u Iraku, u Australiji, u Južnoj Koreji, Tajvanu. Znači, svako zveckanje oružjem dobro dođe da se svi pomalo naoružaju. E sada, da ne mislite da svi kao u ratovima se prave najveće pare. Ne, ozbiljne države imaju privredu koja je prilagođena na način da kad je rat, oni prave pare. Kad je mir, oni prave pare. Znači, industrije mira će na kraju, vidjet ćete kad se potpiše mir, doći će vam McDonald's, doći će vam Coca-Cola, doći će vam Caterpillar, doći će vam Mars čokoladice, oni će da prave najveću lovu, ovi oružari će da ližu rane, da povećavaju kapacitete ili možda da se restrukturiraju. Vi ste ovde pomenuli kao neverovatno ceo kolektivni zapad je protiv Rusije. Ja to ne vidim tako. Istakao bi američke kompanije koje se nisu povukle iz Ruske federacije. Pepsi oprema sa svojom hranom i čipsovima ruske vojnike. Mars se nije povukao. Google i Apple posluju u Rusiji. Pazite, gospodine Google Antiću, čak plaća monopolske kazne u Rusiji. Gospodine Antiću, zakon je nezgodan kad se pominju ovako u emisijama brendovi pojedinih firmi. A, dobro, u redu.
U redu. Apropo tih kompanija, koliko su generalno kompanije krvoločne? One imaju taj etatistički pristup, fenotipu, žele da zarade. Kao bi tajkuni ukrajinski, u njima je se izrodio homo economicus, čovjek koji hoće da zaradi, da lepo da živi, zato oni gomilaju tu imovinu. Vratit ću se na 30. godine u Nemačku i na 40. kada je nekoliko američkih kompanija, zabranili sam ih da ih pominjem, lepo radilo sa tim nacističkim režimom, trljalo ruke i pravilo pare i posle... Ne, to možete, to su istorijske činjenice. Radilo se o IBM-u, o kompaniji Ford, o Royal Dutch Shell-u. Znači, njih su malo osporavali zašto pomažu naciste, zašto uopšte posluju u toj Nemačkoj. Čim se završio rat, važila je ona all bets off, napravili smo pare i tako dalje. To se i dan danas dešava. Američke kompanije sa američke berze, dobar deo njih i dan danas posluju u Ruskoj federaciji. Rusija je tržište luksuznih proizvoda. 7-8% prometa američkih berzanskih kompanija i negde oko do 10% profita se pravi na tržištu Ruske federacije. A sad da vam uđem u Putinov budžet, jeste, puni se od nafte, gaza, od izvoda, oružija, od fertilizera, od poljoprivrede, ali u 23. godini preko 200 miliona evra Putin je de facto inkasirao od oporezivanja tih američkih firmi na ruskom tržištu. Nije li to lepo iz ugla ruske ekonomije? Još jedna stvar. Amerika i dan danas kupuje od Rusije kerozin, paladijum, uranijum, krvnu plazmu, vakcine. Ruski stručnjaci dan danas održavaju preko 90 nuklearnih reaktora u Americi i u Evropi uprkos svim sankcijama. Ruski budžet se puni sa nekoliko milijardi dolara godišnje od prodaje obogaćenog uranijuma širom sveta, 95% toga ide u bogate zapadne zemlje, zapadnu Evropu i Sjedinjene Američke Države i Kanadu. Tako da ako uđete u ekonomiju, vidjet ćete da nisu baš svi pod sankcijama. Ruske banke, Sberbank, Gazprombank, one nisu uopšte u sistemu sankcija. One su izuzete od sistema blokada SWIFT plaćanja. Znači, kakve su to sankcije kad vi možete praktično da izvršite doznaku? Kao može, ali može. Blokada nafte, takođe, ona je uz uslov uvedena. Prenos nafte u Evropu dozvoljen ako je cena do 60, kao i osiguranje. Zamislite, znači to skoro i da nije pod sankcijama, a samo ako je kontrola cene. Znači, dosta toga se dešava. Da. I neki bitni delovi za Boeingove avione proizvode se u Rusiji i nesmetano odlaze u Ameriku na montažu. Pogledajmo sad jedan kratki prilog koji je prilično simboličan i pokazuje sudbinu jednog američkog Bradleya u Ukrajini. Приеб***, пиндос, еще одну Брэдлю, б***. Volimo sada nedeljni izveštaj, to jest nedeljni pregled situacije na frontovima general majora Igora Konašenkova, portparola ruskog vojnog vrha. С 31 марта по 5 апреля в ответ на попытки киевского режима нанести ущерб объектам нефтегазовой отрасли и энергетики России вооруженными силами Российской Федерации нанесено 39 групповых ударов высокоточным оружием большой дальности наземного и воздушного базирования беспилотными летательными аппаратами по объектам энергетической отрасли Украины, а также предприятиям военно-промышленного комплекса, средством противовоздушной обороны, арсеналом, базам горючего, пунктом временной дислокации украинских подразделений и иностранных наемников. Цели ударов достигнуты. Все назначенные объекты поражены. На Купянском направлении в течение недели подразделения западной группировки войск во взаимодействии с авиацией и артиллерией нанесли поражение живой силе и технике 4 механизированных бригад Вооруженных сил Украины и 2 бригад территориальной обороны в районах населенных пунктов Ямполовка Донецкой Народной Республики, Стельмаховка Луганской Народной Республики и Строевка Харьковской области. Кроме того, отражены 10 контратак штурмовых групп 95-й десантно-штурмовой, 57-й мотопехотной и 60-й механизированной бригад Вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Синьковка Харьковской области и Терны Донецкой Народной Республики. Потери противника за неделю на данном направлении составили до 270 военнослужащих, 2 боевые бронированные машины, 22 автомобиля и 13 орудий полевой артиллерии. Также уничтожено 4 полевых склада боеприпасов. На Донецком направлении в результате успешных действий подразделений южной группировки войск улучшено тактическое положение по переднему краю. Нанесено поражение формированием 4 штурмовых, 3 аэромобильных и 8 механизированных бригад Вооруженных сил Украины
в районах населенных пунктов Белогоровка Луганской Народной Республики, Курдюмовка, Новомихайловка, Клещеевка, Спорная, Андреевка и Часов-Яр Донецкой Народной Республики. Также отражены 15 контратак штурмовых групп 31-й, 67-й, 72-й механизированных, 80-й и 92-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины. Противник на данном направлении за неделю потерял более 2110 военнослужащих, 6 танков, 11 боевых бронированных машин, 89 автомобилей и 40 орудий полевой артиллерии. На Авдеевском направлении подразделения группировки войск «Центр» освободили населенный пункт Водяное Донецкой Народной Республики и продолжили продвижение в глубину обороны противника, а также занятие более выгодных рубежей. Ударами авиации, огнем, артиллерии и тяжелых огнеметных систем нанесено поражение живой силе и технике 6 бригад Вооруженных сил Украины и отражено 39 контратак противника в районах населенных пунктов Семеновка, Новгородская, Бердычи, Тоненькая, Уманская и Первомайская Донецкой Народной Республики. За неделю на данном направлении Вооруженные силы Украины потеряли свыше 1695 военнослужащих, 3 танка, 15 боевых бронированных машин, 23 автомобиля и 19 орудий полевой артиллерии. На Южнодонецком направлении подразделения группировки войск «Восток» улучшили тактическое положение по переднему краю и нанесли поражение формированием 7 бригад вооруженных сил Нацгвардии Теробороны Украины в районах населенных пунктов Урожайная, Угледар Донецкой Народной Республики и Малиновка Запорожской области. Потери противника на данном направлении за неделю составили более 760 военнослужащих, 8 танков, 2 боевые бронированные машины, 24 автомобиля и 11 орудий полевой артиллерии. На Херсонском направлении слаженными действиями группировки войск «Днепр» нанесено поражение живой силе и технике подразделений горно-штурмовой, 3 механизированных бригад Вооруженных сил Украины, бригады морской пехоты, а также 3 бригад теробороны в районах населенных пунктов Работино, Нестерянка, Новоселовка, Пятихатки Запорожской области, Новотегинка и Ивановка Херсонской области. Противник за неделю на данном направлении потерял более 240 военнослужащих, 19 автомобилей и 14 орудий полевой артиллерии, в том числе самоходная артиллерийская установка М109 «Паладин» и 2 артиллерийские системы М777 производства США. Ракетными войсками, артиллерией и беспилотными летательными аппаратами группировок войск в течение недели уничтожены 3 штурмовика Су-25 воздушных сил Украины на аэродроме базирования и 5 пусковых установок зенитно-ракетного комплекса С-300. Авиация и средствами противовоздушной обороны уничтожены 2 истребителя Су-27 и 1 МиГ-29 воздушных сил Украины, 5 авиационных управляемых бомб «Хаммер» и «Джедем», 91 реактивный снаряд систем залпового огня «Хаймерс», «Вампир» и «Ураган», а также 1119 беспилотных летательных аппаратов. В течение недели сдались в плен 7 украинских военнослужащих. Всего с начала проведения специальной операции уничтожено 583 самолета, 270 вертолетов, 18892 беспилотных летательных аппарата, 495 зенитных ракетных комплексов, 15691 танк и другие боевые бронированные машины, 1264 боевые машины реактивных систем залпового огня, 8674 орудия полевой артиллерии и миномета, а также 20627 единиц специальной военной автомобильной техники. Gospodine Pukovniče, nemački Bild je objavio da se trenutno puca na 18 delova fronta ili na 18 mini vojišta ili tako. Glavne borbe ipak se ne vode na svim tim tačkama, to jest nisu istog intenziteta ni istog značaja. Ruska vojska je ušla u istočni deo grada, Časov-Jar, koji je do rata imao negde 24.000 stanovnika, i bio je do pada Bahmuta, odnosno u vreme borbi za Bahmut, bio je transportno čvorište za dotor ukrajinske vojske, municije i tako dalje. Rusi sad ušli u taj deo grada koji je istočno od vodokanala, od reke Severski Donjec do Donjecka. Međutim, to je sad suvo korito i
to je jedna trećina grada. Sad se tu uvode glavne borbe. Koliko je to značajno i koliko uzimanje časova jara može uopšte da traje, jer je to sad postalo umeđu vremenu jako utvrđeno sa ukrajinske strane? Da, samo Đuro da kažem da je Igor Konaševko počeo ovaj rat kao general major, ali već u tokom prve godine unapređen čin generalnog potpukovnika. Ja sam bio vojničkom oku, to on nije promakao. Dobro, napredovat će on. Mnogi, samo kratko minut retrospektiva da bi ipak pojasnili šta se tu sa vojničke tačke, a i geopolitičke tačke dešava. Znači, mnogi komentarišu zašto je to toliko mali napredak, zašto se toliko... Zašto se tu meri kilometrima na godinu dana i tako dalje. Kompletna ruska... Aj, kad ste vi već krenuli, da i ja da kažem. General Šojgu je rekao da je Rusija uzela 403 kilometra kvadratna od početka godine. Po mojej proceni, Rusima još uvek do sada nijednom momenta nije bio cilj osvajanja teritorija. Podsjetimo se samo ciljeva koji su proklamovani kao ciljevi specijalne vojne operacije. Demilitarizacija i denacifikacija. Po svemu onome što se do sada moglo videti, Rusima je osnovni cilj i prioritetni cilj i primarna stvar uništavanje operativnog potencijala oružanih snaga Ukrajine u Donbasu. I sve je podređeno tome. Oni su prvu etapu, odnosno celu prvu godinu 2022. izvodili borbene dejstva na jedan potpuno atipičan način angažovanjem 120 bataljonskih taktičkih grupa. Tek su krajem 2022. prešli na organizaciju sa združenim taktičkim jedinicama, operativnim sastavima i strategijsko-operativnim sastavima. Trenutna situacija, da bismo razumeli šta se trenutno dešava, samo da podsjetim više puta jer sam rekao. Ukrajinska odbrana u Donbasu se zasnivala na tri operativna pojasa. Prvi operativni pojas imao je prednji kraj na liniji Severodonjeck, Lisičansk, Popasnaja. Ruska strana ga je zauzela još u maju i junu. Tu je veliku odigrao ulogu Zalužni koji je uspeo da se izbori, ono što sam već rekao, da se te snage iz Lisičanska prebace da ojačaju Bahmut. Nakon toga imamo celu prošlu godinu ruskih napora da zauzmu i oni jesu uspeli da razbiju prvi, drugi operativni pojas koji se protezao na liniji Seversk, Bahmut, Avdejevka, Marinka, Ugljedar. Rekao sam sve naveo. Rusi su u jednom navratu pokušali da zauzmu Seversk i Ugljedar, nisu uspjeli. Kod Severska su ih Ukrajinci preduhitrili onom ofanzivom na Harkovskom operacijskom pravcu. U međuvremenu su prošle godine u januaru zauzeli Soledar i u maju zauzeli Bahmut. I tu je razbijen taj drugi operativni pojas. Ta takozvana ukrajinska odbrambena vertikala, ja je zovem Donbaski luk. Usledila je operacija Avdejevka. U međuvremenu šta se desilo? Imali smo neuspelu ukrajinsku napadnu operaciju, takozvanu kontraofazivu na Zaporoškom operacijskom pravcu, potpuni fijasko. I ta etapa, ja sam inače specijalnu vojnu operaciju podelio etape u fazu, to je bila četvrta etapa. U njenoj drugoj fazi, po inerciji se nastavila dejstva koje se nazvao ruska aktivna odbrana i ukrajinski puzajući napad. Otprilike, to je sad u situacija sledeća, da Ukrajinci su bukvalno na svim delovima fronta brane, a ruska strana ima ogroman broj na svim delovima fronta, veliki broj dejstava taktičkog nivoa. Znači, to su uglavnom aktivna dejstva ili napadna dejstva. Operacija izuzeva Avdejevka nema, a strategijske operacije takođe nema. Mislim da će biti vremena u misiji ako bude prilike da to kažemo. I trenutno, padom Avdejevke, da, ključne tačke ovog rata su sa ruske strane zauzimanje Mariupolja, Soledara, Bahmuta i Avdejevke. Nakon pada Avdejevke, situacija bi mogla da se razvija sledećim tokom. Avdejevku su zauzele snage strategijsko operativne grupacije Centar. Njima se, one su međuvremenu pomerile front nekih 17 km na zapad, da ne nabrajam, to je sad od Berdičija preko Novomajerska do Marinke. I tu se toj strategijskoj operativnoj grupaciji nude tri pravca nastupanja. Prvo, znači na zapad radi presecanja, sad dolazimo do ovog najvažnijeg momenta, taj treći operativni pojas ima prednji kraj na liniji Slavjansk, Kramatorsk, Konstantinovka. Konstantinovka je jedan manji gradić koji trenutno ima veoma veliki značaj, a ukoliko ta strategijska grupacija Centar uspe da preseče komunikaciju Konstantinovka-Pokrovsk, ceo južni deo fronta
će biti ukrajinski potpuno rastrojen. I tu se onda polako stvaraju uslovi za ono na kraju što se planira. Osim toga, ta strategijska grupacija ima mogućnost da sadejstvuje strategijskoj grupaciji istok koja napada sa južno-donjeckog operacijskog pravca prema Ugljedaru. Po meni Ugljedar trenutno možda i ne moraju da zauzimaju, dovoljno bi bilo da ga blokiraju, kao što i ovog momenta Seversk ne bi bilo neophodno uzimati, jer oni ta dva grada više nemaju toliki značaj. Rusi već idu na Bjelogorovku. Ona je, ona je prema Seversko-Donjecku, mada tu postoje dve Bjelogorovke. Ova bliža je kod Severodonjecka, da. I ovdje imamo mogućnost, što je u stvari najvažnije, da strategijsko operativne grupacije Centar sadejstvuje strategijsko operacijskoj grupaciji Jug, koja napada s pravca Bahmuta ka Časovom jaru. Časov jar kao izdvojeni gradić i otporna tačka, on nema kao pojedinačna tačka za neki značaj u smislu, molim vas, ali vratite ipak ono. Ne, bolje se vidi ovdje, imate časov jar načisto. Ovo je sad već predmet taktike. Da se vratimo na onu. Časov jar kao časov jar ima ulogu i značaj u vezi ovoga što sam malo prije napomenuo, u sadejstvu sa snagama strategijske operacije Centar. Časov jar je svojevrsni prednji kraj, odnosno prednji odred ili pretpolje odbrane Kramatorska. Od Časovog jara do Kramatorska, a podsjetiću, Kramatorski je jedan od tri grada na tom trećem operativnom pojasu. Slavjansk, Kramatorsk, Konstantinovka. Kramatorsk je značajan zato što je, pored toga što je na trećem operativnom pojasu, tu se nalazi i komandno mesto operativne grupacije, ostataka one nekadašnje operativne grupe Sloboda. I ukoliko bi Rusi zauzeli časov jar, ali u sadejstvu sa snagama koje napadaju na Donjeckom pravcu iz Avdejevke, postoji mogućnost stavljanja u poluokruženje, pa čak i u operativno okruženje Konstantinovke. Gospodine Puhanče, Rusi sada praktično napadaju ovdje Berdići, to mesto negde. Oni mogu da ugrožavaju ovaj grad Torec i da zalaze od ozdo i časovom jaru iza leđa i da idu prema Kramatorsku. Suština težište destava strategijske grupacije Centar će biti u podilaženju Kadruškovki u sadejstvu sa strategijskom grupacijom Jug koja napada časov jar. I tu će biti velika opasnost za južni deo fronta. U isto vreme, napomenut ću samo da strategijska operacija grupacija Dnjepar, koja je formirana nakon ruskog odstupanja iz Hersona, ona je uglavnom u defanzivi. Tu nema nekih većih dešavanja, malo tamo oko Robotina, to je samo na taktičkom nivou. Zanimljivo je dejstvo strategijske grupacije Zapad. Ona napada na dva pravca, na Luganskom operacijskom pravcu i na Kupjanskom operacijskom pravcu. Ima uspeha, taktičkih uspeha u Kreminskim šumama. Njena uloga po meni bi bila da stvori uslove za uvođenje neke nove naredne grupacije, ali preduslovi da bi se to stvarilo, da ta grupacija mora zauzeti prethodno Izium, Jampolj, Krasni Liman. Da bi se stvorili uslovi da se podiđe s pravca severoistoka Slavjansku, da se podiđe Druškovki, da se u isto vreme u operativnim zonama, jer i onima borbenih dejstava, vrši blokada u smislu da se Ukrajincima onemogući manevrisanje. Ovo je sada već mali prostor. Oni su imali prvobitnu zonu širinu 200 km, dubine 150 km. Sada je to mnogo manje. Da napomenem, tu se brani strategijska grupacija koja se zove Horticija, dok se ovdje na jugu, na Zaporoškom operacijskom pravcu, Južnodonjeckom operacijskom pravcu i delom na Donjeckom pravcu brani strategijska grupacija Tavrija. Imamo strategijsku operacijsku ukrajinsku grupaciju koja brani prostor u zoni na pravcu Nikolajevi i Odesa. Imamo grupaciju Sever koja brani belorusku granicu. To je bila trenutna situacija što se tiče ovog momenta šta se dešava. Sve je na nivou taktičkih dejstava. Da li će ja nemam nikakvu sumnju da će napadna operacija strategijskog nivoa jednom momentu uslediti. Pitanje je kada, koji uslovi moraju biti stvoreni i mora, pobegla mi misao. Da, ona nije sporna da će biti. Da li će u međuvremenu biti operativna pauza ili ne, ali ja vjerujem da će u toku ove godine biti stvoren uslov. Rekao sam, ova četiri grada se moraju uzeti i možda bih mogao da ponudim odgovor, moj lični odgovor, mnogima koje i ruski analitičar i naši ovdašnji
Zašto Rusi do sada nisu rušili mostove na Dnjepru zbog uvoza naoružanja? Pa ti mostovi su bili svoje vrste kontrolne tačke. Lakše su kontrolisali naoružanje koje prolazi. Oni ga nisu uništavali u dubinu, nego su ga uništavali tek ovdje u Donbasu kada su ga imali na dlanu. Po moje proceni, s obzirom na verujem da je glavni strategijski cilj sa aspekta ratne veštine uništenje oružanih snaga Ukrajine na prostoru Donbasa, smatram da će jedan od indikatora za početak napadne operacije biti rušenje preostalih 20 mostova radi stavljanja ovih snaga u strategijsku izolaciju i njihovog potpunog uništenja. Tada onda ruskoj strani, ukoliko uspe u tome, ona neće više imati prepreka ka daljem nastupanju ka zapadu. Pukuć, ajde pre nego što pustimo sljedeći prilog, da vas pitam. Ramzan Kadirov, predsjednik Čečenije, je rekao juče da on misli da će se rat završiti do kraja ove godine. Vaše mišljenje? Moje mišljenje je da treba da razdvojimo ratnu veštinu i geopolitiku. Postoje preduslovi da se rat s aspekta ratne veštine završi ove godine. Pri tome, postoji mogućnost da, ne verujem da će se desiti, ali postoji mogućnost da s aspekta ratne veštine Rusija uspe svemu ono što je naumila, a da s aspekta geopolitike bude poražena. Nisam završio ono što kad sam počeo, samo da je ostane nedorečeno u vezi sa ovim. Oni postupci NATO-a u prethodnih 30 godina, jedan od tih je iniciranje i kontrola migrantskih kriza u smislu obezbeđenja eventualnih budućih ljudskih resursa. I sljedeće što smo imali priliku da vidimo, konstantnu pripremu, kontrolu i paljenje žarišta duž euroazijskog oboda u bivšim sovjetskim republikama. Zašto to govorim? Pominjem neslučajno Jermeniju, Azerbejdžan, da će ponovo da imamo krizu. Po mojoj proceni imamo izuzetno ozbiljnu geopolitičku tačku, a to je Moldavija, zato što ukoliko se desi da NATO uđe u Moldaviju, onda Rusija nema više šanse da zauzme Odesu i faktički geopolitički u tom slučaju izgubila. Ali to nije kraj priče, naravno. Ako Zapad izgubi Ukrajinu, onda će pokušati da pretvori Moldaviju u malu Ukrajinu, koja će također biti anti-Rusija, ali ja mislim da to onda zapravo celu igru samo sad širi na Moldaviju, jer Rusija neće pustiti NATO da uđe ni u Moldaviju. A inače, što se tiče poraza, pobede i poraza, koliko ja pratim, slušam, tamo u Moskvi, pod milim Bogom, niko ovoga trenutka neće ni sa kim, ni u Ukrajini, ni na zapadu povodom Ukrajine da pregovara. Moldavija, tačka. Znači, ta mogućnost da Rusija pobedi vojno, a izgubi u pregovorima, to je isključeno. U Moldaviji može doći do linije upotrebe nuklearnog naoružanja. Toliko je značajna za obe strane. Ali kao što je to ruska geopolitička Ahilova peta, tako i NATO ima svoju Ahilovu petu na severnom delu kontinenta, to je četvoromeđa Belorusije, Kaliningrada, Poljske i Litvanije, koridor Suvalki, glavobolja NATO generala. Tako da će se na te dve tačke izuzetno velika, pa imamo Švedsku, Finsku, nije slučajno, bude prilike, nada se ću moći nešto da kažem o tim nelinarnim operacijama koje sve vreme prate. Svaka ova tačka u kojoj sam pomenuo je praćena nekim nelinarnim operacijama. Evo sad ću reći Mariupolj. Kada su Rusi bili pred zauzimanjem Azovstalja, imali smo Buču i Krematorsk. Kada je trebalo da padne Soledar, imali smo narativ o tenkovima. Kada je padao Severodonjeck u maju i junu, Severodonjeck ili Sičansk, imali smo inicijativu za prijem Švedske i NATO koja je sa geopolitičkog aspekta izuzetan problem za Rusku federaciju, koja ona ima reakciju, ona preduzima mere. Tako da ne možemo odvajati geopolitiku od ratne veštine. Ja kažem hipotetički, može da se izgubi na polju strategije, operatike, taktike, da se geopolitički, odnosno se pobede, ovamo da se izgubi. Ali čisto sumnjivo se to desiti. Da. Pukovniče, hvala. A pogledajmo sada jedan prilog koji govori o jednom ruskom snajperisti, kako se njihov delokrug delovanja neočekivano proširio. В основном по живой силе раньше работали. И вот сейчас, в данный момент, по воздушным целям у нас Баба-Ягу тоже сбить. Там коптер обычный, наблюдательный. Летала Баба-Яга. И я находился тогда на позиции, она прилетела и начала разворачиваться. И я сделал выстрел с нее.
с винтовки СУДС. Она подожглась, такой факел на лесополку целую горел, огромный такой. Второй сделал, она на землю упала, догорала там уже. Evo i priloga o podvigu jednog ruskog vojnika. Tiga. Bire, za mnoj, za mnoj! Смотри слева. АГС. Гранаты кидай, давай, срэ. Гранаты кидай. Граната. Слышу, слышу. Вперед! Вперед! Где там Анил? Анил, вперед пошел. Давай, давай, пошел. Манго. Давай, Вася! Пулемет! Давай, Вася, или умрешь! Пулемет, иди сюда, сюда, гранаты, быстро! Быстро сюда! Все сюда! Все, держи, держи, контроль, контроль, стреляй! Держу! Туда, туда, тут не пройти! Давай, давай, пошел! Пошел, пошел, не стой! Сколько вас? Давай, все, руки сколько поднимай. Сколько вас, блядь? Сколько вас? А? Автомат забери, автомат забери. Иди. Мазок. Пошли. Ты в магазин сзади. А? Ты в магазин сзади, пацаны, все. Что, там? Я кидаю. Где еще яма? Вот она, все. Только впереди, все. Фонарик мне, быстро! Есть, есть! Люди есть тут! Слышишь? Давай! Быстро, быстро заходим! Где это? Заходи, заходи! Заходи! А? Заходи, заходи! А? Прячься! Прячься! Gospodine Stojić, možda nama odavde teško reći da li je ovo tipični ruski vojnik i da li se ovo što Rusija radi na frontovima u Ukrajini drži na tim ljudima, takvim borcima, ali Poljaci su napravili sad jednu svoju anketu koja je pokazala ono što ih je mnoge tamo iznenadilo. Da bi 25% mladih Poljaka, ako Poljska uđe u rat sa Rusijom, kao Ukrajinci, pobegla na zapad. Ja verujem da bi bilo i više. Znate kako, kada su rade tako osetljivo istraživanje javnog mnjenja, vi možete i da pomislite da onaj kod vas ispituje vas u stvari provocira. Pa onda i ako imate nameru da bežite, kažete imam tamo poslima da poginem za Poljsku, ako dođe do rata ćete uteći. Jel? Kad god su tako ti osetljivi odgovori, nikad ne dobijete realno stanje. Prosto jednostavno za 80 godina mira države Zapadne Evrope ili bivše istočne države koje su ušle u Zapadne Evrope, u njoj videli kao jedan od, u Evropsku uniju, kao jedan od civilizacijskih dostignuća, mir su prosto jednostavno pacifikovale svoja društva, svoja javna mnjenja, svoje građane, uljuljkali su ih u ideju da će Evropska unija biti udruženje država u kojem će večno vladati mir, te će med i mleko da neće imati političkih, ne daj Bože, ratnih i nekih drugih problema. Za tih 80 godina od drugog rata na ovamo, zaista je to stanovništvo prihvatilo taj životni stil i taj životni stav. I sad vi odjednom treba da im objasnite kako oni moraju da uđu u prošireni NATO pakt, kako je na sceni momentalno hladni rat 2.0, odnosno novi hladni rat, samo ovaj put se linija fronta promenila, ne ide kroz Berlin između zapadne i istočne Nemačke i pored Austrije i tako dalje. Sada je malo bliže Rusiji, ide znači od Finske gore, lepo preko Poljske, odnosno Slovačke, Mađarske, Rumunije, Bugarske i dole silazi, jel tako, na Crno more. Sad je front pomeren malo bliže Rusiji. To je dovelo u situaciju ove države koje su nekad bile na istočnoj strani da sada u suštini budu granične države, limesi.
ona država koja će primiti najveći, ne daj Bože, bude li rata između NATO i Rusije otvorenog zaista, ali teško je to zamisliti, ali bude li ga, Poljska je ta koja će primiti najveći udar i podneti najviše žrtve. Tako da me uopšte ne čudi da rade ova istraživanja mnjenja i da proveravaju. Znate zašto oni to rade? Da provere da li uspevaju da ponovo militarizuju stav kod ljudi u svojim društvima, da li uspevaju ponovo da ih naoštre. To je najveća uloga i s tim završavam takozvanih atlantističkih elita. Tih u ovim društvima nema puno, ali one imaju puno novca, puno uticaja, puno moći i one u suštini rade te propagandne kampanje, i to ne polako, nego Boga mi jako, kako bi pokušali ponovo ta društva da militarizuju. Ono što ja mislim jeste da su ovi društveni tokovi politički koji su otišli u ovom pravcu, otišli predaleko, da oni to neće uspjeti. Nikad oni neće ponovo dobiti Nemačku kakva je bila 39. Da, nema šanse. Oni su sedište pruskog, militarističkog, junkerskog tog duha koji se nalazi u istočnoj Prusiji, uništili time što su pomerili Poljsku na zapad za 300 km, a Rusiju pomerili za 300 km na zapad i tih 15-16 miliona Nemaca koji su bili sedište tog duha raselili. To je ta zemljoradnička, takozvana junkerska aristokratija, pruska. To su vam oni iz drugog rata, silni generali sa onim fon ispred imena. To su ti ljudi. Ti ljudi nisu bili školovani za vojnike. Ti ljudi su svi školovani general štadmim akademijama. To su ljudi školovani da vode ratove, ne da se kreću kroz rov tamo, kaljugaju i tako dalje. I vi kad uzmete upravo to, razumete, i kada rasturite, to je znao Churchill, on je prvi insistirao na tome. On je shvatao da prva stvar koju moraju da urade, to je da ukinu Nemcima generalno štabnu akademiju i da moraju da pruse sedište tog duha, prosto jednostavno rasele, rasture, osiromaše, tako, razvuku po celom svetu. I oni su to uspeli. Kako vi sada da nauštite Nemačku na ono stanje iz 39. da biste vodili neki globalni srat sa Rusijom? Nikako. Ne. To je nemoguće. Samo jednom rečenicu da ga dopunim. 1990. 26 zemalja u Evropi imalo vojni rok, obavezno služenje vojnog roka, samo 9 ga nije imalo. Danas je obrnuta situacija. Samo 9 zemalja imaju vojni rok, a među njima ima i neutralnih, a 26 ga nema. To je jedan svesni proces rađen. Sad će početi da vraćaju i neki već vraćaju. Gospodin Antiću, pomenuti već Churchill je govorio pred sam početak Drugog svjetskog rata da je cilj Britanije u tom ratu da uništi nemački duh. Ne da pobedi Hitlera, nego Schillerov duh da uništi. Yes. Ali se vratimo ono što smo gledali. Nekoliko puta je već registrovano da su ukrajinski vojnici, kad bi bili opkoljeni, kad im Rusi tražili, dovikivali da se predaju, oni govorili Rusi se ne predaju. Znači, ukrajinski vojnici, Rusi se ne predaju. A pre 3-4 dana je registrovan prvi slučaj. Rusi pevali u svojim rovovima Katjušu, koju i mi pevamo ovde, i ukrajinski rovovima su takođe počeli da pevaju Katjušu. Jeste, ima toga. Evo, dozvolite mi da se vratim i u Drugi svjetski rat. Nešto slično se dešavalo između nemačkih i francuskih divizija. Nisu pevali na istom jeziku, ali su slavili Božić, igrali su neka sportska takmičenja. Tako da, verovatno ti ljudi na frontu potpuno drugačije doživljavaju i politiku i geopolitiku i stvarnost. Stvarno su istog korena i roda. Tu su i pola, muška ekipa, jezik im je identičan, tako da mene to uopšte ne čudi. Ali ovo, profesor, što je rekao vezano za onih 25% Poljaka, ne dešava se to samo u Poljskoj da njih 25% bi možda emigriralo. To je u celoj zapadnoj Evropi su rađene ankete. Ne samo da su podaci poražavajući da li biste služili vojsku, to je mekano pitanje, tu trećina bi možda služila, dve trećine ne bi, ali mnogo strože je da li bi ratovo ako bi služio. E, tu onda ideš da bi svaki deseti možda učestvovao ili ne bi i tako dalje. E sada, profesor je rekao da su oni smekšali svoje demokratije, svoje države, konformizmom i tako dalje. Sve to politikom, naravno da je to tačno. Ja bih još dodao još jednu zakonitost koja vlada. Gde god vam BDP per capita skoči 20.000 dolara godišnje preko toga, vi ne možete više Nemanju, Ristivojevića, Bilbiju, kolegu Stevicu da angažujete da radi, jer njegov mozak radi na potpuno drugoj frekvenciji. Njemu više nacija, država, crkva, tlo, poreklo ne znače toliko. U njegovom neokorteksu preovlađaju vrednosti kao soft skill, dužina života, zagađenost reka, zagađenost vazduha, ljudska prava. Ne mislim ne LGBT ljudska prava, već opšta ljudska prava, penzionisanje, pravo na porodiljsko, radno vreme. Vidite, protesti u Francuskoj nisu ni protiv Rusije, ni za Rusiju. Ljudi traže kraću radnu nedelju, traže jeftinije školovanje. Znači, Kina,
Rusija i Srbija trenutno imaju, tako se ispostavilo, sličan BDP, mi smo znači, na ispod duplo te kritične granice gde kreće voljno neko dezerterstvo ili nezainteresnu stratu. Amerikanci koji imaju BDP čak 60.000 per capita godišnje po glavi stanovnika pod preračunato po svetske stene, oni su odavno premašili taj parametar, ali su to uvideli na vreme i uveli su svoju privatnu vojsku, razgorazni Blackwatersi, uveli su svoju redovnu plaćenu vojsku, koju mi zovemo američke ekspedicije, to su ljudi koji rade za 10, 15, 20, 30 hiljada dolara mesečno, zavisnosti od svojih veština, da li su ronioci, da li su padobranci, da li su pijuni, kako vi kažete, svako ima svoju cenu. Generali. Ali suština je da su to ljudi koji voljno to žele da rade i masno su plaćeni. Američki vojnik je 30 puta više plaćen od srpskog vojnika. Shvatate vi koja je to razlika. I treća stvar, američka vojna doktrina i njihov Pentagon. Oni u svojoj vojsci imaju svoju crnu flotu vojnika. To su svi ovi, kao što ih zovu, dobrovoljci iz širom sveta koji oni organizuju preko CIA i svojih službi za nacionalnu bezbednost koje oni blago koordinišu i šalju ih. Ovde je neko rekao, dva gosta, da li imaju zastavice ili nemaju, samo je to pitanje. Za Francuze je bilo u Ukrajini. Takođe, za Ukrajini šta preti što se tiče ovog još sukoba, apropo ovog pevanja Rusi i Ukrajinci? Ukrajinska privreda ima ogromnih problema, ona ne može da nađe ni radnike, ni neradnike, ni intelektualce, ni inženjere. Odliv ljudi je ogroman. Ona priča o 15 miliona Ukrajinaca, ona je de facto tačna i taj broj će se povećavati. Alternativa za Nemačku počinje blago da se sukobljava sa tim Ukrajincima u Nemačkoj, pošto je najveći broj njih otišao u Nemačkoj i oni kažu, e, u redu, mi hoćemo da pomognemo Ukrajincima, ali nemojte s parama, dajte da im vratimo ove vojnike što su nam tu došli u punoj snazi. A oni uopšte ne razumeju da su ovi trajno otišli, da se nikad više neće vratiti u Ukrajinu. Da. Nemačka je u prošloj godini na ukrajinske izbjeglice potrošila milijardu evra. To nisu ni za Nemačku više male pare. Ali pogledajmo sada, pošto Harkov je od samog početka i u projekcijama američkih eksperata jedna od ključnih tačaka onoga što će se dalje događati. Pogledajmo ruske udare, kadrove o ruskim udarima po energetici u Harkovu. Пизда, блядь. Это что взорвалось? Да это дали в заправку, куда? В заправку увалили. А... Вот это нихера себе. Evo i situacije na frontu vezano za Harkov baš. А вот относительно наших военных возможностей, военных планов, можно ли говорить, что Харьков это где-то в обозримой перспективе? Вообще, можно ли про это говорить? Потому что, ну, у меня, если смотреть на наши новости, и Министерство обороны, и военных блогеров, ну, ничто не свидетельствует, что какое-то вот прям наступление или наступление. Какая там обстановка вот на этом участке? Ну, говорить об этом, конечно же, можно и нужно, тем более, что, опять же, источники украинские и их разведданные говорят о том, что с нашей стороны сосредоточена достаточно многочисленная группировка. А мы верим украинским разведданным? А мы это не комментируем. Да? Mm-hmm. То есть они заявляют о 50-тысячной группировке нашей. Мы это не комментируем, и наоборот, не комментируют, пускай думают. 50 у нас там тысяч, 100 у нас там тысяч. Тем не менее, нам, ну, скажем так, нам на руку все то, что сейчас происходит в Харькове, в том числе и настроение, потому что, ну, как сказать, держать в напряжении достаточно серьезный узел, и там сосредоточено достаточно серьезное количество войск украинских, которые они бы могли задействовать на других участках. Ага. И та самая третья отдельная штурмовая бригада, это вот бывшие азовцы, вот бандиты, запрещенные в Российской Федерации, перекинуты туда, собственно говоря, после позорного бегства из Авдеевки, которые они, кстати, тоже заявляли накануне, и Бахмут, который теперь обратно вернулся себе название Артемовский, Артемовский, Авдеевка, который они тоже не сдадут.
армия России еще выкладывается не в полную силу, поддавливает, наступает, деморализует их. У них создаются панические моменты, они, естественно, отступают. Мы со своей стороны захватываем новые территории. Что касается, опять же, Харькова, как было правильно сказано, в лоб его брать это будет бесполезно, это будет глупо. И действовать надо через окружение. Но давайте не забывать один из моментов, то, что да, там мы подавливаем. Здесь, если вдруг поступит команда, и мы пойдем на Харьков, будем создавать эту буферную серую зону, на любой точке фронта может произойти прорыв. То есть у них сейчас сил не хватает, они ужесточают, да, по мобилизации законы. У них не хватает патриотизма, у них не хватает духа, они деморализованы. Они в большом количестве сдаются в плен. То есть если где-то, независимости, как бы ни пошло все на Харькове, фронт рухнет, все, считайте, Украине... То есть вы хотите сказать, что не обязательно именно давить на Харьков, можно попробовать где-то в другом месте? Давление на Харьков может привести к... Они туда оттягивают силы. Да. Даже если это просто информационная операция, это все равно, они сосредотачивают там войска. Да. Таким образом, этих войск нет на всем другом протяжении фронта. Конечно. Там мы можем действовать активно. Что Харьков – это ключ к Белгороду. Соответственно, вот неудавшееся наступление полноценной войсковой группы, которая осуществлялась во время выборов практически у нас в России, оно, очевидно, привело к решению о создании санитарной или буферной зоны, которую здесь уже озвучили. И, естественно, это пугает жителей Харькова. И я совершенно согласен, не надо брать Харьков в лоб. Достаточно сделать несколько рассекающих ударов. А его вообще нужно вот, как бы занимать вот как населенный пункт? Да, нужно. Недостаточно будет вот таких вот ударов? Санитарных мер каких-то, ну, да. Эти удары, они призваны сделать то, о чем говорил Владимир Викторович. Если нет электричества, это значит, что не работают магазины, сантехника, водоснабжение, не работает энергетика, заправки, ничего не работает. Прежде всего, жить не невозможно. Работают, Богдан Анатольевич, оборонные предприятия и оборонные которые продолжали и логистика там, не работает. К моему удивлению, работать. Конечно, и логистика не работает. Невозможно топливо закачать и что-то доставить и так далее. Все не работает. Но занимать надо весь регион, причем не только Харьковский. И там это понимают. Достаточно окружить Харьков, взять его в кольцо. Что там будут эти азовцы сидеть? Без электричества, без воды, без топлива, без БК. У них опыт-то есть. Опыт у них есть. Один из украинских офицеров недавно сказал, что достаточно одного мощного концентрированного удара вооруженных сил России, чтобы фронт обрушился. И наша задача, он говорит, просто определить, где будет этот удар. Они не могут понять, где он будет. Почему я сторонник того, чтобы оказывать давление, выражусь политкорректно, на Харьков? Город имеет для украинцев большое значение. Ну, я не буду сравнивать там, допустим, Харьков и Одессу, но очень большое значение. Вы не имеете в виду сейчас военное значение? Да, да? И я имею в виду моральное значение. Угу. Взятие или разрушение Харькова окажет, безусловно, тягостное влияние на украинское общество. Деморализующее. Господин полковниче, и американский, и австрийский, и немецкий, и французский, чак военные эксперты, говорят, что Россия сигурно до края специальной военной операции преузеть контролю над Харьковом, над Днепропетровском, Запорожьем, Херсоном, Николаевом, uključujući Odesu. O sudbini Kijeva još uvek ne govore, možda bude i ovako i onako, zavisno od generalnog pakovanja za Ukrajinu. Da li će nešto od nje opstati, hoće biti u ruskoj strateškoj orbiti ili će drugačije izgledati, ali svi se slažu Harkov. Znam da vi mislite da gradovi poput Harkova, pa ni sam Harkov, Rusi neće uzimati kao Avdejevku, kao Bahmut, da će to biti druga vrsta ratovanja sa opkoljavanjem i verovatno će ovi drugi veliki gradovi padati sami od sebe kad bude uništena ukrajinska vojna moć. Ali, ajte vi da čujemo vaše mišljenje o Harkovu. Da li će se ići direktno na Harkov ili će se možda ipak ići na opkoljavanje, da će ići prvo uzeti Kupjanski, možda još ponešto, pa tek onda ići na Harkov i sa kojim snagama bi Rusi ušli u tu operaciju, recimo, opkoljavanja Harkova? Već u aprilu 2022. godine ja sam u jednom tekstu koji sam objavio iznao svoju procenu da je namera ukrajinske strane bila da vezuje ruske snage za tri najveća grada, a da je ruska namera bila potpuno drugačija i da su jednom strategijskom varkom u stvari stvorili uslove za ovo što su posle radili u Donbasu. Kijev je bio strategijska varka, Rusi nisu imali mogućnosti nijednog momenta ni Odesu da zauzma, kamoli Kijev koji ima 3,5 miliona stanovnika, a rekao sam da su napali u prvom momentu sa 190.000.
Krajem 2022. odnos snaga je zbog nekoliko talasa mobilizacije narastao na 4:1 u korist ukrajinske strane. Tada je došlo i do delimične mobilizacije 350.000 ruskih vojnih obveznika. To je ta aktivna rezerva nakon odstupanja iz Hersona kada je Surovikin stabilizovao front, skrativši ga za 200 km na 800 km i veliku je zaslugu tu imao Surovikin. I tada su naše procene u januaru 2022. kolega sa kojima se konsultujem bile, jednoglasni smo bili da bi Rusima za napadnu operaciju strategijskog nivoa u tom momentu bilo potrebno još oko 500.000 vojnika. Pri tome, od tih 350.000 mobilisanih vojnika u zonu specijalne vojne operacije uvedeno je samo 200.000. 150.000 nije bilo uvedeno u zonu izvođenja specijalne vojne operacije. Po nekim procenama oni su se nalazili i danas se nalaze u širem rejonu Belgoroda i Kurska. Oni ih sigurno koriste u rotacijama. Rusi nemaju problema sa upućivanjem ljudi na ljudstva na odmaranje i nemaju problema sa prevremenim uređenjem rezerve, što je kod Ukrajinaca hronični problem. Tokom 2023. preko 400.000 ljudi je potpisalo ugovor i zasnovalo radni odnos u Ministarstvu odbrane, znači profesionalaca. A ove godine, 2024. još oko 100.000. Da je, kažu da je sada, nakon ovih terorističkih akta u Moskvi, u ovom Kroku City Hallu, drastično povećano interesovanje za poziv. Znači, Rusija već ovog momenta ima uvećano brojno stanje za oko 500.000, pri tome se brojno stanje ukrajinskih snaga konstantno smanjivalo. Oni su, po moje procjene, do sada njima izbačeno iz stroja preko 600.000 vojnika. To nisu poginuli, da se razumemo, to bi bilo nerealno, ali 600.000 izbačeno iz stroja. Polako dolazimo na odnos snaga 1:1. Ruska strana neće krenuti u napadnu operaciju strategijskog nivoa dok ne bude sigurna 100% da može da uradi ono što sam malo pre, da ih okruži u više malih kotlova i da ih u potpunosti uništi. Taj moment se polako približava tom strategijom progrizavanja, krckanja, ovo što sam do sada sve pričao. Po moje proceni, ni ovog puta neće biti napadani veliki gradovi. Kada pogledamo sada ovo ukrajinsko ratište, tih 150.000 vojnika, neka to bude grupacija od 150-200.000 vojnika sa nekih 1.800 tenkova i 3.200 transportera, neka to bude recimo 200 diviziona cevne artiljerije i 400 diviziona rakete artiljerije sa 400 aviona, od kojih 300 jurišnih i 150 jurišnih helikoptera. To je sastav operativna strategijska grupacija ekvivalenta armije. Za nju je potrebna pre svega strategijska adekvatna koncentracijska prostorija. Nje na jugu nje nema. Postoji samo na severu. Potrebni su adekvatni operacijski pravci koji imaju dovoljno kapaciteta za napadnu operaciju takvih snagama. Jug to nema. Potrebni su pravci dovođenja, snabdevanja municijom, hranom i tako dalje. Jug to nema, on se zasniva na jednom mestu, samo na jednom mostu, ali tako? Da. Znači, vi ipak procenjujete da je Harkov se kandiduje i zbog tog većeg prostora. Ja ću reći da će to biti kupjanski operacijski pravac. A to znači da bi ta strategijska grupacija jednog momenta se uklinila kada se sve ovi uslovi ispune kojima smo prethodno govorili, da bi se ta strategijska grupacija uklinila na prostoru koji izvodi iz Belgorada i Kurska, baš negde kako je išla Kurska bitka, 43. prilike, tako se i dešavala na tom prostoru, do Kupjanska, da će taj veliki oklopni klin, ta jedna armija, da se uklini u zaleđe Slavjanska. Slavjansk je centar gravitacije ruskih oružanih snaga u specijalnoj vojnoj operaciji sa aspekta ratne veštine. Tog momenta, kada se uklini, to će biti završni čin rušenje mostova, prethodno zauzimanje ovih gradova i potpuno uništenje. Sad ja vas pitam, a ko će onda da brani Harkov? A ko će onda da brani Odesu? Ko će da brani Kijev? Da, oni kažu imaju oko Odese još uvek 60.000 vojnika. Pa to je, kada dođe do ovog, pri tome, mi imamo, svedoci smo da oni potpuno nerezonski, evo sad na časovom jaru, konstantno upupavaju rezerve sa drugih frontovih dopovača. Ponovo prave Rusima na gotovo i dovode snage da prave mjesorubku, kao što su radili. Evo, Sirski sada ubacuje rezerve u časovom jar, potpuno nerezonski. To nisu radili, to nije bilo pametno ni što su radili ni u Bahmutu, ni u Soledaru. Oni su ogromne ljude. Zašto su angažovali Bahove? Ona sve samo nije privatna. Kompanija Wagner za napad na Soledar i znamo da je po Prigožinu 50.000 zatvorenika
učestvovalo u oslobađanju, zauzimanju Bahmuta i Bahmuta prethodnog Soledara, upravo da bi potrošili te silne rezerve, da bi uništili operativni potencijal. Taj jedan neetički način ratovanja se pokazao kao delotvoran. Kada onda Rusi po vašem idu odlučnije i sa većim snagama? Ovo do sada je bilo, ne znam, pojačeta, vod, bataljon, združeni bataljoni. Kada ta veća ruska vojna formacija kreće u prostor? Kupjansk, Harkov, iza leđa Slavjanska, odozgo ili odozdo? Kada reše Konstantinovku, kada reše Izjum, kasni Liman, Jampolj i kada se koncentracija ukrajinskih snaga svede na ovaj posljednji operativni pojas Slavjansk, Kramatorsk, Druškovka, tu više, to je gotovo. Po meni, tada će ići rušenje mostova, tada će biti... Da i zalaze iza leđa. Da, i strategijska grupacija Zapad ima po meni tu ulogu da omogući uslove za ulazak, za uklinjavanje te velike grupacije. Ovo ovde mora ostati zabetonirano. Zacementirano ovde nema igranja, tu je Krim. Ovde je vrlo, vrlo opasno i tu svi moraju da budu jako oprezni. Herson, Aljoški, Armijansk, to je ovo je prevlaka ka Krimu. Tu su Ukrajinci uporni u desantiranju i tu mora da bude odbrana zacementirana. To prosto nema razgovora i ovaj deo ovde, pravac Zaporožje, Tokmak, Melitopol. Zbog toga snage sa fronta će nastaviti sa pritiskom, ali će osnovni glavni pravac napadne operacije strategijskog nivoa ići orijentirno Belgorod, Kupjansk, Slavjansk. Recimo, možemo da očekujemo... E sad, pitali ste me kada. Ne mogu da kažem kada. Ali to u isto vreme mogu da kažem da će sigurno dinamika približavanja tog momenta biti mnogo brža nego što se dešavalo do sada s obzirom na iznorenost ukrajinskih snaga, na gubitke, na pad morala i na kraju nedostatak tehnike. Konče, hvala. Pogledamo sada kako Zelenski ponovo izigrava manekenku pred svojima. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні Чернігів, Чернігівщина. Наш захист тут, наші воїни. Я дякую всім, хто задіяний в регіоні у будівництві фортифікацій. Чернігівщина працює згідно з графіком. Заслухав доповіді військового та безпекового керівництва області. Питання оборони, знищення російських ДРГ, протидія обстрілам. У всіх прикордонних районах проблематика однакова. Постійні російські знущання, обстріли, терор. На 15 тисяч мешканців прикордонних громад Чернігівщини, які зазнають постійних таких ударів з Росії, терористи випустили 15 тисяч снарядів за минулий рік. Не живі, буквально кожну людину намагаються дістати, хочуть знищити усе життя тут. І кожен, хто захищає наших людей, всі наші громади, всю нашу Україну, кожен у світі, хто допомагає Україні, справжній оборонець життя. Я вдячний усім. Провів координаційну нараду щодо Чернігової області. Багато соціальних питань, питань по відновленню. Додамо швидкості розмінування аграрної землі. Те, що потрібно регіону, щоб не було залишків російських снарядів. Снарядів та мін ще з часу окупації. Є зараз ресурс у наших урядовців, щоб підтримати економічне життя в Чернігівщині. Провів тут зустріч з підприємцями в рамках нашої програми «Зроблено в Україні». Презентували платформу в області. 1 200 000 000 000 гривень уряд спрямує за економічними напрямками на Чернігівщині додатково. Це те, що має підтримати. І, звичайно, я дякую усім, хто працює в оновлених наших галузях, зокрема в оборонних компаніях, усім, хто займається розробками дронів, техніки для Сил оборони, для ДСНС України. Можемо по праву пишатися тим, що в кожній області України люди стараються зробити все, що необхідно для країни, необхідно для нашого захисту, для успіху наших воїнів на полі бою. І ще одне. Саме тут, на Чернігівщині, я хочу зараз особливо відзначити усіх наших воїнів-прикордонників, кожного і кожного, хто служить в підрозділах Державної прикордонної служби України.
на лінії кордону, а також разом з усіма підрозділами Сил оборони та безпеки на фронті. Вдячні усім, хто проявив себе справді сильними людьми, справді ефективними захисниками України, дозор, спецпідрозділ нашої прикордонної служби, з честю виконує завдання по всій лінії фронту. Варті державної вдячності окремо розрахунки безпілотників дозору. Пишаюся вами, наші воїни. Дякую і прикордонникам з бригад гвардії наступу «Помста» та «Сталевий кордон». Воїни Волинського загону, зокрема, старші солдати Сергій Левить та Сергій Антонюк. Дякую, хлопці, вам. Вам та усім вашим побратимам. Воїни Херсонського прикордонного загону, а особливо солдат Олег Шибеко та сержант Василь Коваленко. Молодці, сумський прикордонний загін, а особливо сержанти Ігор Лук'яненко та Олександр Соломатко. Дякую за протидію російським диверсантам. Дякую усім, хто дає результат для України, усім, хто захищає життя. Чернігове, дякую тобі за цей день. Слава Україні! Зеленський є веч, зато що морав, наравно, odustao od insistiranja na granicama Ukrajine iz 1991. godine, ali i dalje ne odustaje. Ne daju mu da odustane. I kad bi hteo, ne bi mu dali. Našli bi nekoga, verovatno, ko bi to nastavio dalje. Ruski, možda najpoznatiji živi obaveštajac koji je dve decenije bio ilegalac u Americi, čak ni njegova deca, sinovi, nisu znali da on nije Amerikanac. Tek su saznali kad je bio uhapšen, a uhapšen je zato što su ga izdali iz Moskve neki, Andrej Bezrukov, koji je sad inače profesor MGIMO. On kaže, procenjuje da su povodom Ukrajine već prođene glavne tačke nepovratnosti, kako on to zove. I na frontovima i u odnosima Rusija, ukrajinsko rukovodstvo i Rusija, Zapad, Rusija, Evropska unija, Rusija, NATO i tako dalje. Vaše mišljenje, gospodine Stivojević? A znate kako, ovaj rat traje sada već preko dve godine i on se lagano, meni se čini, razvio u novi hladni rat. Hladni rat 2.0 ili drugi hladni rat ili novi hladni rat. Samo su u njemu promenjene linije kontakta, odnosno dodira, pomerene su bliže Rusiji. Sada je to Finska, Poljska granica, znači Slovačka, Ukrajina, Bugarska, Rumunija, dok je nekad bila granica između zapadne, istočne, Nemačke i sl. To je dovelo do promene, vrlo verovatno, značaja koje pojedine države imaju. One koje se nalaze na liniji dodira, imaće, ne daj Bože, bude li nekog rata i trpeti veći pritisak, imati veću ulogu u tom ratu. Nije ni čudo da Poljska daleko više ulaže i pod pritiskom saveznika, ali i sama u sopstvene vojne potencijale. Isto se odnosi i na druge države koje se na tom mestu dodira treba da nađu. Na primjer, Mađarska je nedavno, ne znam da li znate, ta informacija je prošla ispod žita, otvorila je jednu manju fabriku oklopnih vozila u dogovoru sa Rheinmetallom. Po njihovoj licenciji proizvodit će novo borbeno vozilo pešadije. Prema ugovoru licenciji 200 komada za sada, ali ko zna bude li ovde ovaj rat se zaoštrio, oni mogu licencu i da produže na 300, na 400, na 500 i tako dalje. Znači, svi se spremaju za taj konflikt koji dolazi. Jedino što se meni promenilo, čini mi se važnije od linije dodira, to je ko će biti u tom hladnom ratu. Nekad je hladni rat bio zapad protiv istoka, veći deo sveta bio nesvrstan i nezainteresovan. Međutim, danas to nije. Ovo je sada zapad protiv globalnog juga, kome se pridružila Rusija. Ili bolje, globalni jug se pridružio njemu. Jer znate kako je? Ipak previše vremena je zapad proveo kao vodeća civilizacija u svetskoj istoriji i dovoljno je pritiskao, zloupotrebljavao činjenicu da najmoćniji, najjači, iscrpljivao, otimao, isisavao bukvalno bogatstva globalnog juga, globalnog istoka. I sada je već globalnom jugu istoku toga dugo vremena dosta. Nije slučajno što, evo, gledamo sada u podsaharskoj Africi ovim državama zone Sahela, bivšim francuskim kolonijama, kako jedna za drugom državom Francuskoj otkazuju sve moguće vrste saradnje, političke, ekonomske i druge. Počet će uskoro da štampaju svoju valutu. Ne znam da li znate, oni koriste kao valutu jednu vrstu kvazi valute koju se štampa u Parizu, jednu vrstu podsaharskog franka i tako dalje. Oni će uskoro početi svoju valutu da rade.
Prosto jednostavno sve se menja. Ono što je veliki ruski geopolitičar i sociolog Danilevski napisao pre 150 godina, to je da prosto jednostavno postoji rok trajanja kulturno-civilizacijskih tipova. Ono što je u Nemačkoj izolom od njega shvatio Špengler u svom delu Propast Zapada. Oni su rekli prosto jednostavno postoji. Jedino oko čega se ne slažu, to je koliko dugo može da traje jedan kulturno-civilizacijski tip. Špengler smatra oko 1000 godina, na primjer, da je vreme njegovo trajanje. Taj zapad je u suštini stigao u tom svom životnom ciklusu do kraja. Vrednost Danilevskog u nauci je u tome što je prvi shvatio da društvena bića imaju životne cikluse kao i živa bića. A rađanje, znači sazrevanje, mladost, zrelost, opadanje, starost i smrt. Znači od krstaških ratova do sada 1000 godina. Pa kako ko? Špengler računa recimo od osnivanja države Karla Velikog. Tako da po njemu on je omašio negde za oko 100 godina. Ali to nema veze. Jedan drugi veliki zapadni naučnik, istoričar, a to je, stavi mozak, Fernand Braudel. On je svojevremeno stvorio ideju koju pre njega nije niko. To je da istorijski tokovi ne idu istom brzinom za sva društvena bića. On je rekao imate istorijske tokove dugog trajanja i kratkog trajanja. Recimo, ovo što mi gledamo, ovo što se danas dešava na liniji fronta, to su istorijski događaj kratkog trajanja. Ono što je istorijski događaj dugog trajanja, to je konfrontacija globalnog juga i istoka sa globalnim zapadom u koji će globalni zapad da nestane i prestane da postoji kao vodeća civilizacija na svetu. Drugim rečima, taj tas moći se celi na narednih 1000 godina na globalni istok i globalni jug. I uopšte nije pogrešna odluka Rusije da se do određene mere veže za svoju ovu evroazijsku osovinu i da vagne ka istoku i ka jugu. Zašto? Jer tamo je mesto na kojem se seli budućnost. Znate. Budućnost neće biti u ovim državama koji nisu više u stanju ni biološki da obnove same sebe. Pogledajte samo biološku krizu kroz koje prolaze, ali bukvalno sve države zapadnog sveta, osim Amerike, koja se puni migracijama i obnavlja stanovništvo. I ona ima i tradiciju u tome. Njoj migracija zaista i treba za obnavljanje. Državama zapadne Evrope također treba, ali Arestović, kojeg su malo pre gledali, je shvatio, neki drugi su to i ovde govorili, najveći izvozni proizvod, nažalost, bojim se i naše države zapadu, jesu ljudi. Ne bilo šta što se proizvede, oni sami eventualno mogu nešto da proizvedu. Najveći izvozni proizvod ljudi su zašto? Zato što su kod njih, kako se zove, globalni brojevi, znači rađanje nove dece, odnosno došlo do procesa depopulacije. I vi kada dođete u tu fazu, vi teško to možete da vratite nazad. Taj hedonistički životni stil uživanja i slično do kojeg je došlo upravo zbog bogatstva. Vi ste potpuno u pravu oko toga. To ćete, znate gde ćete to naći? Kod Toynbija u proučavanju istorije. Toynbija je to napisao i kao primjer navodi čuvenog perzijskog cara Kserksa, kada su na kraju uspeli da osvoje plodne doline Tigra i Eufrata i njemu kaže jedan od savjetnika, a sada svetli care, da preselimo naše stanovništvo iz ovih besplodnih, kaže, visoravni Irana, dole da uživaju ljudi. Malo on pozove svog sekretara, kaže, ovog da mi otpustiš, kaže, do kraja dana. Kaže, kakav budala, pa kaže, mi da smo tamo živjeli u plodnim dolinama Tigra i Eufrata, nikad ne bi postali ovo što jesmo. On kaže, ljuta zemlja rađa ljute ljude, meka zemlja rađa meke ljude. To je ono do čega je doveo. Verovatno, jedan od uzroka njihove propasti, osim ovih cikličnih tokova, jer mora da dođe do toga na kraju, jeste i to preveliko bogatstvo koje zapadni svet predugo uživa na račun globalnog istoka i juga i sisavanjem njihovih bogatstava. To će na kraju biti i uzrok njihovog poraza. Recimo, ako bi pokušali da preorijentišu ekonomije na ratne, oni bi ušli u problem, nemaju resurse ljudi. Od čega će oni praviti da naprave još 5 fabrika tenkova u Nemačkoj? Gde su te čeličane? Gde je ta gvozdena ruda? Nemačka osim uglja nema ničega, na primjer. Nema stari rur, više ne funkcioniš. Tako je. Ako pogledate većinu nemačkih ratova koji su vodili zadnje 100 godina, to su bili ratovi za resurse. Tako je. Razumete? Ako pogledate liniju fronta u Drugom svetskom ratu, pogledajte kako je ona išla pravo od Leningrada, Moskva i onda naglo na jugu ovako skretala ka izvorima nafte u Baku. Rumunija bila najvažnija zemlja u Drugom svetskom ratu za Hitlera. Zašto? Zašto je jedina imala dovoljno velike izvore nafte da može da snabdeva tu ratnu mašineriju. I kada je Guderian hteo da se uporno zauzme Moskva u vreme bitke za Volkolanskim drum i propasti te nemačke ofanzive, kad je on tražio jedinice sa juga i sa severa da pomognu jedinicama u centru, kaže njemu Hitler, ti ne razumeš ništa kako se o ekonomskoj strani aspektu rata, meni trebaju izvori nafte u Baku, u Azerbejdžanu i sve će jedinice tamo da se koncentrišu i pokušat ćemo prodor tamo. Rusi su to zaustavili na Rostovu. On se sad ne vidi na karti, još je ovde malo dalje na istoku, ali u suštini to su bili ratovi za resurse. Oni su uzeli sada industriju svoju pravu, realnu, preselili na globalni istok i jug zbog zagađenja, zbog jeftinije radne snage i slično, sebi zadržali visoke tehnologije. Sada kad je došao rat, kad im trebaju realne proizvodnje, oni fabrika nemaju. E, to je problem. Pošto je danas 6. april, smo pominjali Nemačku, pogledamo jedan prilog koji govori o nemačkom napadu na Beograd. Dok su ulicama Beograda još uvek odjekivale reči naroda, bolje grob nego rob,
i bolje rat nego pakt. U Berlinu je pobesneli Adolf Hitler sa svojim generalima aktivirao operaciju Odmazda, plan o napadu na Kraljevinu Jugoslaviju. Nova vlada generala Dušana Simovića nastojala je da ni jednim svojim postupkom ne izazove bes sila osovine, ali događaj od 27. marta bili su dovoljan povod za napad. Sve informacije koje je dobio vojni vrh od diplomata iz Nemačke ukazivale su da se sprema agresija. Rasla je zebnja među narodom. Opet rat. Da bi pokazao narodu da je stanje u državi kao i pre puča, general Simović za 6. april zakazao je svadbu svoje kćerke. Tok 5. aprila 1941. godine jedna kafana imala je neobične goste. Bili su to pripadnici 102. eskadrile 6. lovačkog puka Kraljevine Jugoslavije. Prebačeni nekoliko dana ranije sa aerodroma u Mostaru na stari aerodrom u Zemunu i očekujući svakog trenutka napad Hitlerove koalicije, oni su toga dana dobili poslednji dopust kako bi se videli sa svojim ženama, decom, roditeljima, prijateljima. Jedina obaveza bila im je da ostave broj telefona i mesto gde ih komanda može pronaći u slučaju proglašenja uzbune. Svi su po dogovoru ostavili broj i adresu kafane Zora. Tu se okupila viteška družina predvođena komandantom Milošem Žunićem. Sa pićem se nije preterivalo, jer su znali da svakog časa može uslediti poziv, posljednji poziv za povratak na aerodrom. I tako je i bilo. Negde oko 1 sat iza ponoći, telefon je zazvonio. Glas sa druge strane žice zatražio je da se na telefon javi kapetan prve klase Žunić. Nakon toga, svi su zajedno otišli u legendu. Gospodine Antiću, Albin Kurti je prekjučen, mislim, rekao nešto što mu sigurno njegovi u Americi i njegovi u Prištini, Tirani i Briselu neće baš oprostiti. Rekao je, dok su se Rusi borili u srpskoj vojsci, evropski vojnici su bili u OVK ili u ČK. Ste iznenađeni? Nisam iznenađen s obzirom da je stvarno tako bilo. Mislim, mi se dobro sećamo tih operacija na našoj teritoriji 98. i 99. godine. Tačno je da je bilo izvestan broj Rusa, ali ne samo Rusa u armiji tadašnje SRJ, je li tako bilo, ko je bio na strani tadašnje OVK terorističke organizacije, sigurno on najbolje zna, ali nisam siguran da ih je i sve prijavio. Znate kako, postoje globalno ta neka grupa, to zovu, da li zovu lovci na glave ili kao lovci na humane životinje. To su ljudi koji imaju neki poremećaj strasti u sebi i kao neki rednekovi, crveni vratovi, tako da crveni vratovi ih zovu. To su ljudi koji mogu da ostvare svoje postojanje sociološko-biološki samo u ratnim operacijama i idu kao najamnici, često i besplatno, samo da bi se zabavljali. Znate, ljudi u miru idu u lov, idu u streljane, ovi moraju da ubijaju živu metu koja su, čak su i ljudi. Znači, vrlo često tim stranim dobrovoljcima, ne samo na Kosovu, nego generalno u ratnim sukovima, ide ista fela ljudi bez identiteta, sa tetovažama, često imaju neke krivične dosije, pošto oni u miru se bave ili razbojništvom, ili reketiranjem, ili dilovanjem droga i tako dalje. Tako da ima i takvih ljudi. Nisu svi dobrovoljci baš kao deo neke geopolitičke ruke. Tako da siguran sam da je Albin Kurti u pravu što se toga tiče, tu nije ništa sporno. Onaj deo koji on ne želi da kaže jeste koliko je teritorija AP Kosova sada pod njegovim mandatom nerazvijena, kolika je nezaposlenost, koliko stotina hiljada, ja mislim da posle Ukrajinaca da građani sa Kosova najviše emigriraju. Znate kako, ekonomija Kosova od ostalog dela Srbije, ja mislim da je manja oko 30 puta. Nezaposlenost je 40%. BDP per capita je 5-6 puta manji nego u Srbiji. Po anketama tamo niko ne želi tu da ostane, da radi, da živi. Prirodni priraštaj se drastično usporio. Preduzetnička inicijativa skoro i da ne postoji. Oni imaju one tajkune koji su iz rata, koji oni pamte, ta neka generacija, tako da te njihove elite niko ni ne uvažava. S druge strane, Nemačka i Francuska tek pomalo odobravaju te njihove Schengene, te vize, tako da, znači, svaki hiljaditi koji želi da ode, može
dode. Čak i ovaj deo kod tih doznaka koji ti ljudi, građani Kosova iz Evrope šalju dole, nije toliko veliki, jer ogroman broj te populacije običnih građana, da kažem, da, mladih ljudi, ljudi koji su rođeni posle 2000. godine, treba reći da ima svakakvog sveta, uopšte ne šalju pare na teritoriju Kosova, već jednostavno planiraju svoj život za sve pare u tim stranim zemljama, čak gledaju kako da povuku i svoje prijatelje, rođake, koji su dole u neki bolji život u neku Evropsku uniju. Tako da što se tog AP Kosova tiče, kako god geopolitički da se reši za one ljude koji dole de facto budu živeli, ekonomski se ne piše ništa dobro, politički se ne piše ništa dobro o zagađenosti životne sredine. Nadam se da dovoljno znamo koliko je dole bačeno tih bombi s uranijom i posle koliko godina se to raspada i tako dalje. Bivši šef Izraelske obaveštene službe Nativ Jakov Kedmi, znači ozbiljan vojni i geopolitički ekspert, objašnjava zbog čega se kompromitovalo i kako, u čija kola je upregnuto takozvano međunarodno pravosuđe. Međunarodna organizacija, koja je jakoby является судом, она чисто пропагандистская организация, не имеющая ничего общего ни с понятием суд, судопроизводство, справедливость, нравственность или права человека. Она была создана только для того, чтобы обслуживать тех клиентов, которые ее создали. В своем прошлом я могу только напомнить позорное поведение этого так называемого суда по отношению к Милошевичу. Милошевича держали несколько лет в тюрьме. Он умер в тюрьме, не давая ему возможности получить необходимое медицинское обслуживание, медицинскую помощь. А уже после того, как он умер, через год с лишним, когда они занимались другим делом, они написали, в отношении Милошевича у суда не было никаких фактов, доказывающих его участие в каких-либо преступлениях. Но они человека до смерти довели, они его держали в тюрьме. За что? Почему? Сама система их судопроизводства – это насмешка, издевательство, унижение к понятию суд. Вот в последнем этом деле. На основании чего? Они вынесли ордер на арест. Было следствие? Были допрошены какие-то свидетели? Нет. Подставные товарищи, которые и для которых и был создан этот суд с их помощью, подали просьбу. На основании этой просьбы можно выносить решение об аресте. Да ни в одной стране судопроизводство так не делает. Без следствия нет суда. А тут нет следствия. У них не бывает следствия. У них какой-то человек, назначенный прокурором, решает, что теперь можно вынести ордер на арест. И суд его автоматически удовлетворяет. Теперь само его положение определили американцы, как вы правильно сказали. Они сказали хуже того. Мы арестуем и будем судить любого, в том числе судью, если кто-то попытается предать суду или расследовать действия американских солдат. Они угрожали прямо, непосредственно председателю этого суда в свое время. Мы тебя арестуем. Больше того, они договорились, мы пошлем наших морских пехотинцев в Нидерланды и вытащим вас оттуда и привезем в тюрьму. Потому что по американским законам так они решили. Неважно, где и какой человек совершил то, что они считают преступлением, они имеют право прийти туда, к нему в дом, арестовать его, привезти в Соединенные Штаты и судить. А по сути дела, это грязная, подлинная пропаганда. Ну, если первый вопрос взять, сама постановка вопроса. Вывезли детей из района военных действий. Слушайте, вы животные. А дети должны были оставаться в районе военных действий. Под бомбежками, под обстрелами, в тех местах, в которых ведут бои. Этого вы хотите? Какое чудовище может быть, если это вообще, этот вопрос поднимать как обвинение? Первых, кого пытаются спасти и увезти из района военных действий или обстрелов, или бомбежки, это женщины и детей. Так в чем же здесь преступление? И нет ни одного случая, ни одного имени, когда бы взяли ребенка насильно против его воли или воли его родителей. Но зачем? Надо бросить обвинение, которое было выдумано лжецами из американской пропаганды. И более умного они ничего не нашли. И еще обвинить в этом уполномоченную по делам детей в России. Ну, это издевательство над всеми понятиями. А в отношении того, что Россия обстреливала
гражданские объекты, то есть объекты инфраструктуры, ну кто как американцы могут об этом говорить? Они, сравнявшие с землей Ракку, Мосул, которые без разбору с бомбардировками уничтожали квартал за кварталом в этих городах, и они такие сегодня, до сегодняшнего дня. Они, которые раз... Европа, это европейский суд, да? А что они сделали с Ливией? А что они сделали с Ливией, когда они бомбили Ливию? Государство, которое было самым развитым по социальным условиям в Европе, больше, чем вся Западная Европа. Они его уничтожили. А это не имеет никакого значения, это то, что они сказали. Этот орден на арест, они могут его с таким же успехом напечатать на туалетной бумаге. Это единственное его использование. Потому что никто в мире, никому не приходит в голову, что можно будет арестовать президента России или кого-нибудь, кому напротив кого выдали этот орден. Россия не Югославия. Россия не Сербия. В тот момент, когда они могли делать с ней, что они хотели. Так что не будет этому никакого значения практического. Не может быть никакого разбирательства, потому что не было. Это чисто пропагандистский маневр попытаться еще больше очернить Россию, российского президента. Пуковниче, американцы, я и скажу, они, которые с ними, тут в главном британцы, десна рука, как что контролируют Светскую банку, МММ и сличные институции, как что намечу увек свог генерального секретаря НАТО или онога, кои е до него, как что намечу свои генеральные секретари Уединенных Наций, а и тако, тако контролишу и ове так званое ово международно правосудје. И сада би да суде Путину, едино им је улетела Јужна Африка с овим тужбом за геноцид против Израела, и то је едино вероватно изненађење и неочекиваност уз не знам колико деценија, предпоставља. А ево, рецимо, Северни ток не смеју ни да погледају, зато што су то они урадили. Ево сад су открили један британски подводни апарат, нека као мини подморница или батискав, који су назвали Sea Fox. Ено га лежи тачно поред ових дигнутих у ваздух северних токова, још увек на морском дну. Шта они ту... Они само то ће моћи да наставе ако победе, а победити, по свему судећи, неће. Него што покушам да одговорим само две кратке напомене. За три дана, 9. априла, ће бити 25 година од почетка битке на Кошарама. Прва два дана, 53. гранични батальон је изнао огроман терет борбе прса у прса. На Васкрс се уводе главне одбрбене снаге, други моторизирани батальон. Ту се ангажује делови 63. падобранске војне полиције инженерије. И био је један одредена групација од 60-ак добровољаца према командантима са тог терена са којима сам ја имао разговоре. Ти људи су се одлично показали. И није било само Руса, било је више национална та јединица. И друго, оно што ми је исто привукло пажњу и боде ми очи што већ више деценија код нас у нашем јавном дискурсу стално се говори о томе да је нас Хитлер 6. априла 1941. бомбардовао за Васкрс. 1941. године Васкрс је био, славио се, празнувао се 20. априла. 6. априла је била неделја глувна, то је две неделје пре Васкрса, неделја која је предходи цветној неделји. Неко други је нас бомбардовао за Васкрс, а то је било 1944. 16. априла, савезници. И просто желим само искористити ту прилику да то напоменем. Када питали сте ме за оптужницу Хагу, па не бих ја то коментарисо, мене је само... Evo, dovoljno što je rekla, komentarisala je to Marija Zaharova, kad su je pitali, ne znam da li ste to čuli, da li je moguće da se Putin pojavi u Hagu. Parafraziram, neću citirati. Otprilike rekla je, da, moguće, sve zavisi od brzine kretanja ruskih tenkova i malo su nam duži ti logistički pravci snabdevanja. Mislim da to je jedan narativ koji nije realan u ovom sad, upravo sad što ste rekli. Gde se zasnijeva njihova vojna moć? Ostajem nekako dužan, sve vreme razgovaramo i dotičemo se. Prosto imaju Amerikanci, Anglo-Američki zapad, ima duplo veći broj aviona. Kao pomorske sile imaju daleko, daleko jaču ratnu mornaricu. U kopnane komponenti, kopnane snage im nisu, tu su daleko slabiji u odnosu na ruske, ali govorimo samo o fizičkoj komponenti vojne moći.
Kada je u pitanju konceptualna komponenta vojne moći, to su procedure, to su doktrine, to je vojna misao. Tu mislim da ne mogu ni da ni blizu budu sovjetskoj, odnosno ruskoj školi, odnosno i pruskoj školi, koju je srpska vojska uvela i na kraj uzela, kako modifikovala Vojvoda Putnik tu školu, zahvaljujući smo imali takve velike uspehe u oslobodilačkim ratovima. I ono što je glavna prednost ruske strane, to je moralna komponenta. Kada govorimo kako oni vladaju i kako ostvaruju svoju vojnu moć, pominjali smo malo više puta, boravak na određenom prostoru omogućava da iniciraju krizu, da kontrolišu krizu, da je završavaju, da kreiraju mirovne sporazume koje oni prvi neće poštovati i koji će biti temelj za kasnije ponovno aktiviranje krize na istom prostoru. Kriza se najlakše aktivira tako što se stvaraju konvertitske nacije, konvertitski inženjering. I konvertit je uvek ima problem sa savješću i tu se stvara ta mržnja u kojoj neko uvek boravi, ta isti kadija, ta isti sudija. Kada od identiteta stvorite anti-identitet, tu se, kako to profesor, doktor, mislim da sam to negde, baš u vas u vašoj emisiji čuo, Aleksandar Raković kaže, onda imate određeni procenat tih dualnih identiteta. To je idealan prostor u kojoj vi možete da boravite i da stvarate projekte koji se zovu, na primjer, anti-Rusija ili anti-Srbija. I onda to imate te ljude, poput kada etnički Rus postane na suprotnoj strani način generalštaba, to je ono, klasično, prihvatio je nove vrednosti, suočio se sa prošlošću i nalazi se na pravoj strani istorije. Da, očistio se. To je to. Doživio katarzu. Da. Ima još jedno iznenađenje koje je doduše u drugom delu sveta. Argentinski predsjednik Javier Milei je Velikoj Britaniji poručio da će im ispostaviti mapu puta za povratak Falklandskih ostrova i moguće da se zbog toga okreće Americi. Pogledajmo. El mejor recurso para defender nuestra soberanía y para abordar de forma exitosa estos problemas es precisamente reforzar nuestra alianza estratégica con los Estados Unidos y con todos los países del mundo que defienden la causa de la libertad. Estamos muy agradecidos por la visita de la General Richardson y por el apoyo que el gobierno de los Estados Unidos ha decidido brindarle a la Argentina. Esperemos que estos primeros pasos sean el comienzo de una relación especial entre ambas naciones, que permita que el árbol de la libertad extienda sus raíces a todos los rincones del planeta. Gospodine Ristivojeviću, ako Amerika stane iza te, ona to neće uraditi potpuno otvoreno zbog Britanaca, ali može im se dogoditi recimo da stane iza tog zahteva Argentine, kao što je u svoje vreme, u vreme Suetske krize, zajedno s Sovjetskim savezom stala protiv Britanije i Britanija morala da odstupi. Očekujete li vi tako nešto ili... Pa znate kako, jedino ako budu hteli da smanje njihov značaj geopolitički u svetu. U vreme Sovjetske krize i Amerika i Sovjetski savez su se povukli namerno zato što i Francuskoj i Velikoj Britaniji u ono doba uporno nije bilo jasno da su oni postali sile drugog reda. Odnosno, hteli su da se ponašaju na način kao da su i dalje sile prvog reda. Znači, njima su upravljali ljudi koji nisu mogli od te ideje da se bukvalno oslobode, nismo li da shvate da je neophodan preobražaj tih država, da nemaju tu više političku i ekonomsku i vojnu težinu i spram toga moraju da se ponašaju. I onda je Suetska kriza bila sjajna prilika da se njima to demonstrira, da se kasnije sa Egiptom stvore dobri odnosi kako bi se onda preuzela kontrola delimična posredna nad Suetskim kanalom. To je odgovaralo i Sovjetskom savezu, odgovaralo i Sjedinjenim Američkim Državama. Mi smo tada, to je zanimljivo, ne znam da li znate sad malo važan podatak, najsnažniji radari koji su se nalazili tada u ovom delu Evrope, a koji su bili spremni da pomognu Egipćanima, jesu bili ovi naši na Kopaoniku. Mi smo navodili ovu sovjetsku vojnu pomoć koja je išla tim radarima, zašto radari na Kopaoniku 2000 km su imali ti tada domet i to je bilo dovoljno, znači, da navode avione dole Sovjetskog saveza. Mislim da je situacija oko Falklanda ista. Naravno da je Milei dovoljno pametan. Neće Argentina sada, kad je maltene na ivici ekonomskog sloma, kretati rat protiv Engleske i slično, ali ni Engleska nije ona iz 82. Oni imaju sada dva nosača aviona, jedan koji treba da izađe iz upotrebe, ili star, i drugi koji nikako već treću godinu ne mogu da ubace u operativnu upotrebu, jer svaki put kad isplovi, nešto se pokvari, ne može da prođe ono testne vožnje i on se vraća nazad. I sad onom starom koji je planiran za sečenje i kasaciju, produžavaju životni vek, ali pitanje bi bilo da li bi sada, na primjer, kada bi Argentina imala snage da krene u neku novu ratnu akciju, da vrati Malvine, kako ih Argentinci zove, odnosno Falklande, kako ih zove Englezi, da li bi Engleska uopšte imala potencijala vojnih, pomorskih i vazduhoplovnih, kao što je imala 82. godine, znate.
To je vrlo veliko i jedno vrlo otvoreno pitanje. Ja uopšte ne bih tu na Engleze stavio, prosto, da kažem, se kladio. Na stranu što nemaju Margaret Thatcher sada, je li tako? Na stranu što nemaju ženu koja je dovoljno odlučna. Sad, da li bi Rishi Sunak se snašao? Mislim da bi izabrali nekog ratnog premijera. Znate, oni kad se spremaju za rat, izaberu odlučnog i ratobornog čoveka. Nisu oni slučajno Churchilla postavili kad je situacija bila beznadežna. Realno, dali su mu u Englesku ruke, nadajući se da oni neće uspjeti ništa da urade, da će za par nedelja, par mjeseci propasti. Onda je trebala dođe garnitura koja bi pregovarala sa Nemcima. Lord Halifax, tada koji je bio viđen za ovaj premijera. Međutim, od toga, Churchill ih je demantovao, od toga nije ispalo ništa. On je bio spreman čak i da sarađuje sa Sovjetskim savezom, iako je, recimo, na kraju Prvog svjetskog rata on bio taj koji je inicirao slanje zapadnih sila na severni deo Rusije i pokušaj da se interveniše u građanskom ratu u Rusiji. Recimo, ključna je bila njegova politička odluka, jer on je bio svestan da će komunizam postati glavni ideološki takmac Zapadu i bio je spreman da to, pre nego što je jedna velika i moćna država kao što Rusija, ali tako, postane komunistička, da proba da interveniše. I to je, recimo, on bio najsnažnije involviran i lično i politički i na svaki drugi način. Tako da u onom njegovom delu Drugi svjetski rat on piše kako mu je bilo teško da sada Staljina ne posmatra kao saveznika, ali prosto jednostavno imali su zajedničkog neprijatelja, pa to je što je, jel? Morali su da rade zajedno. Gospodine Antiću, da li Britanci, barem ovo što se vidi, ova galerija likova koju oni tamo imaju, da li oni imaju novog Churchilla, jer smo taj Churchill u Fultonu, kad je praktično proglasio gvozdenu zavesu početak hladnog rata, on je samo ozvučio ono što je već bilo između Londona i Vašingtona dogovoreno i nacrtano, ali Sunak nije to, onaj Johnson također ne liči na to, Liz Truss i ovi ostali također izgleda ne liče. A Britanija ima ambicije da kontroliše, da deli Evropu i da kontroliše bar ovaj nordijski deo, pa da se spusti Poljska prema Ukrajini, od Ukrajine također nema ništa. Churchill je stvarno jedna impozantna ličnost. Slažem se da je on borbeni premijer, ali nije samo borbeni. On je dobio Drugi svjetski rat za Britance i izgubio je sljedeće izbore od svojih socijaldemokrata, da kažemo. Odmah u julu. Da, ali je posle ponovno reizabran kasnije i imao je još jedan mandat kad nisu bila borbena dejstva. Onda je tad više se ovako šepurio i eksploatisao mir. Uglavnom, što se tiče današnjih pozicija Velikog Ujedinjenog Kraljevstva i Foklanda, Margaret Thatcher je sa krstaricama rešila taj sukob i također je dole bio neki referendum na Foklandima gde se čini se 70% tada ljudi izjasnilo da uopšte ne želi da budu u Argentini, žele da pripadaju patronatu Ujedinjenog Kraljevstva. Znači, Britanija je prilično krvoločna. Ona nema nameru da napusti te Foklande i da ga prepusti Argentini, s obzirom da je to jug Južne Amerike. Također ni Španiji neće da daju Gibraltar iz istog razloga. Iako je tačno da su Hong Kong po onom ugovoru od 100 godina predali Narodnoj Republici Kini, naravno ne treba porediti Španiju i Kinu, i Argentinu i Kinu, mislim da je prilično jasno šta su tu trebali da urade. Ali Britanija ni blizu nije ona Britanija koja je početkom 20. veka htjela da interveniše i intervenisala svoje vremenu bombarderima na severnom delu Sovjetskog saveza. Baš je Churchill tada bio, čini mi se, ministar vojni, ispravite me ako grešim, koji se zalaguju za mnogo opsežniju operaciju. Britanija tog vremena je bila stvarno carstvo na koje nikad ne zalazi sunce. Ali 100 godina kasnije oni su samo jedna od država, 10 puta manja od Amerike u financijama, čija ekonomija manja od Nemačke, čija ekonomija manja od Ruske u paritetu kupovne moći. Od one i Britanske imperije mi danas imamo samo engleski jezik na kome učimo financije, pravo, programiranje. Naprimjer, oni su uspjeli da nametnu u Evropi izlazak iz Evropske unije, ali su im ostavili jezik kao službeni. To je prilično, da kažem, fascinantno. Također, najveća sila na planeti Amerika govori engleski jezik. Znači, Britanija, ona zna koji su njeni kapaciteti. Profesor je rekao koliko je to tih krstarica, koji su problemi. Ja bih mogao ovdje do ujutru da vam pričam o slabostima ekonomije Velike Britanije. Oni su zapravo napustili ekonomsku, ovu Evropsku uniju iz nekoliko razloga, odnos prema oporezivanju, odnos prema migrantima i raspodela budžeta. Oni su bili isfrustrirani zašto Francuzi toliko novca dobijaju iz zajedničke kase za francusku poljoprivredu, a Britanija u stvari uopšte nema poljoprivredu. Onda su oni ostali tu kratkih rukava, a smatraju da su mnogo doprineli. Vi ste me pitali da li oni danas imaju neke premijere tog tipa. Znate kako, mi smo nekad imali državnike lika i dela, sada se to svelo na lice i telo. Tako da Britanija ima Indusa, nemam ništa protiv njega, ali mislim da to ipak nije taj
kapacitet kakav je bio Čerčil i nije taj kapacitet kakva je bila čelična ledi. Danas je velika većina demokratskih država ima premijere koji su they're not wartime konsiljere. Oni su mirnodopski premijeri. Znači, oni vode računa o građanskim pravima, o zaštiti. Oni nemaju miliciju. Oni imaju komunalnu miliciju. Znate, oni vode o podatke o zdravlju riba, o solarnim panelima, o zelenoj agendi. Oni su se profilisali za nešto tako, a ratove su, koliko mi se čini, prepustili ovim dobrovoljcima i nacijama preko proksi ratova. U ovom slučaju je to Ukrajina, vrlo verovatno i Palestinu, da tako doživljavaju na taj neki sličan način. Znači, oni uopšte ne žele ni tipove ličnosti da dovode, niti mogu da dobiju izbore na toj platformi zveckanja rata. Ovde je kolega rekao, čini mi se da u Americi nijedan pazite, u Americi koja je najratobornija nacija i de facto po broju vojnih intervencija sa svojom helikopterskom petom konjičkom jedinicom, kako je zovu, pa ne može ni Trump ni Biden da dobije predsjedničke izbore na agendi ja hoću rat, ja sam pobedio, mi mobilišemo vojsku. Nije to popularno. Da. U Evropi je to još strože koliko time ne može da se zvecka. Jer koliko god mi, neko ovde ne voli taj zapad, to je ipak demokratija. Znači, stranke moraju pred građane da izađu šta će bolje da urade za njih. A tamo odavno građane, njih ne zanima ni njihova država, ni njihova nacija. Odnosno, zanima ih onoj meri u kojoj im pruža blagostanje. A nisu oni pupčanom vrpcom menjani. U ovim siromašnim zemljama se dešava i ove konvertitske nacije, lažni identiteti, dvojni. A tamo nema te podvojenosti identitetske, ali ima mnogo veće opijenosti kroz standard. Da. Pošto ste pomenuli Bajdena i Trumpa, evo tamo se njihova izborna kampanja i tuča koja nije prosto više samo izborna, to je ono što se jedna naša serija televizijska imala u svom nazivu Više od igre postalo. Biden i Trump se udvaraju svojim biračima, obećavaju, međusobno se tuku. Biden je obraćao se Amerikancima grčkog porekla i vidjet ćete, čut ćete šta je rekao. Every Greek American in Delaware voted for me because they... No. By the way, as some of the Delawareans will tell you, that's where I acquired a nickname I'm very proud of. I am Joe Bidenopoulos. Trump de facto Bidenu pokušava da nametne testiranje predsjedničkih kandidata na drogu, zato što poziva se na onaj kokain koji je nađen u Beloj kući. You have said you'll debate him anywhere, anytime. Do you think he'll agree to any debate? Anywhere, anytime. Do you think he'll agree? I don't think so, but I hope he does. I think what happened is, you know, that white stuff that they happened to find, which happened to be cocaine in the White House? I don't know. I think something's going on there, because I watched his State of the Union, and he was all jacked up at the beginning. By the end, he was fading fast. There's something going on there. I want a debate, and I think debates, with him at least, should be drug tested. I want a drug test. Mr. President, are you suggesting President Biden's using cocaine? I don't know what he's using, but that was not, hey, he was higher than a kite. And by the way, it was the worst address I've ever seen, State of the Nation. I'll tell you, State of the Union, that's not State of the Union, because he doesn't represent us properly, that I can tell you. But he's obviously being helped some way, because most of the time he looks like he's falling asleep. And all of a sudden he walked up there and did a poor job, but he was all jacked up. A gospodine Stivojeviću, ovo američko odmeravanje koje je raspolutilo Ameriku po pola, jedna strana drugu satanizuje, demonizuje, kao što su to radili drugima po svetu. Čime će se to završiti, odnosno kako vi prognozirate, kako se to razvijati prema predsjedničkim izborima u početkom novembra ove godine? Pa zaoštravaće se odnosi između tih polova. Dobro ste primetili i ja bi se saglasio s vama da lagano se bukvalno formiraju polovi u Sjedinjenim Američkim Državama, odnosno u njihovom društvu, recimo raspolućenost između takozvanih crvenih i plavih država. Zatim raspolućenost između, recimo, velikih gradova i provincije. Provincije su u pravilu orijentisane ka republikancima, gradovi su ka demokratama. Zatim ta raspolućenost između različitih rasa, koje ovi pojedinačni slučajevi nasilja, kao onaj Floyd pre 2-3 godine i
šta ja znam, dosta onako poznači smrt tog čoveka koji je ubila ona policijska patrola, sećate se, klečala tamo njemu na vratu i slično. Sama po sebi je smrt samo jednog čoveka. Međutim, posledice toga po američko društvo su daleko veće. Skoro da su bili na ivici neke vrste socijalnih nemira, ne građanskog rata oko toga. Ali su krenuli i počeli da preispituju svoje sopstveno istorijsko nasleđe. Sećate se, posle tog incidenta sa Tim Floydom, oni su krenuli da, recimo, generalu Liu skidaju spomenike po Americi. Razumete, čovjeku koji je heroj iz američkog građanskog rata. Da. I kakve druge, znači, vrednosti američko društvo, oni su krenuli da preispituju bez prave debate i da donose odluke. To ova demokratska sadašnja administracija. Ja sam, ne bojim se njihov državnih, rade šta hoće, ali ono što mi gledamo ili što ja mogu bar da vidim odavde, meni se čini da se polako ta raspolućenost povećava, da se taj jaz između stavova sve više pravi, da je on sve dublji, da je on sve širi, da oni sve teže to premošćavaju. Ovaj sukob u Teksasu na granici između lokalnih vlasti koje bi da spreče neograničenu, nekontrolisanu migraciju i federalnih vlasti koje bi da je dozvolio neograničenom i, kako se zove, nikako kontrolisanom vidu je samo u suštini jedan od simptoma tih podela koje njihovom društvu vladaju. One će se zaoštriti pred ove izbore, ali sumnjam da će one eksplodirati, ne daj Bože, u neki građanski rat ili nešto. Ipak je Amerika dovoljno stara i velika država, dovoljno snažnih institucija da ona to u stanju da spreči. Jedino što može da dovede tamo po meni do eksplozije, a u budućnosti verovatnije da će doći, to je da pokušaju Trumpa formalno da izbace iz izborne trke. Jer to bi bilo verovatno onaj poslednji, uslovno rečeno, ekser u tom američkom sanduku. Ipak su oni šampioni bili slobodnih izbora i demokratije nekih 200 i nešto godina, znači unazad u ovoj svojoj istoriji. I vi kada dođete i tu državu dovedete u situaciju da ona mora da namešta rezultate izbora tako što će eliminisati kandidata iz trke, za kojeg je očito sada već da će tu trku da dobije, pa onda ste vi u suštini porušili sve te temelje na kojima to društvo stoji. Da li znate koliko je mali korak između zabranjenog kandidata i zabranjenog birača? Jer vama biračko pravo sastoji se od aktivnog i pasivnog biračkog prava, je li tako? Aktivno pravo da birate, pasivno pravo da budete izabrani. Ako vi eliminišete Bajdena, zašto treba da dobije izbore? Pošto ne biste onda i ovaj birač što glasuju za njega? Je li tako? Zamislite vi koliko je to onda korak ka građanskom ratu. Imate ljude koji smeju da glasaju u Americi i ljude koji ne smeju da glasaju. A oružje legalno? Pa oružje je legalno. Mislim, to vam je zaista koraka građanskom ratu. Da li će oni u to usuditi? Vidite da je tu jedna pravna igra, sofisterija. Jedan sud mu dozvoljava, drugi mu ne dozvoljava. Pa onda Vrhovni sud mu ipak odobri na apelaciju, na žalbu i šta ja znam. Ja verujem da imaju dovoljno zrelosti. Ako budete videli da se ne usude da Trumpa isključe iz izborne trke, to govori da te duboke institucije njihove imaju dovoljno zrelosti i shvataju koje bi štetne posledice bile pokušavajući da izbace kandidata koji je verovatni pobednik iz trke. Šta će onda da se opredele? Po meni je to zreli, ja bih tako radio da sam tamo. Probaće kada on bude izabran da mu guraju klipove od točkove, da ga koče, da mu onemogućavaju, da donosi odluke i kao u prvi njegov mandat, on će se baviti boreći se s tom vašingtonskom močvarom. A to su ostaci tih dubokih američke države, demokratskih tih činovnika kojima je bukvalno Vašington impregniran. I oni njemu troše vreme i u prvom mandatu i sukobljavaju se i borio se s njima više nego što je sa svojim protivnicima na političkoj sceni po svetu. Podeljenost Amerike i posvađanost dveju elita možda se još najslikovitije u ovom trenutku vidi na onome što događa na granici između Meksika i Sjedinjenih Država u Teksasu. In fact, I'm just like back within the hour to my house. I've still got the beard and everything. But there's so much going on down there in this particular area. You've got the Texas Department of Public Safety and the Texas National Guard that are putting up all of this razor wire infrastructure. Then you've got the immigrants that are cutting through it constantly. I just shot this last night or yesterday afternoon, constantly cutting through it. And then when they cut through it, they don't have enough staff on the other side to block and guard it. They're running for that wall over there because that's where Border Patrol is. And then they're just like in the country. So you have Texas trying to stop and block, and Border Patrol just beyond them with this great shining beacon of promise, guaranteed that they're going to get let in right away. And so the two policies are working at complete opposite of each other. Look at this video right here. I mean, in a minute you'll see they just go pouring through there. They cut an opening in there, and they're going to continuously try to do this because the Biden administration is letting them all in immediately, and they all know it. Look at that. Look at this. They rush.
DPS kind of run, you know, shuts this down a little bit, but it's going on all along this razor wire, and there's only so much they can do. And then in the meantime, the Mexican authorities have cut this deal with the Americans to reduce the bad optics in this area. Remember, last week there were these bonsai charges of immigrants over the Texas National Guard right through this. They just overpowered the Texans. And that made national and international news. Terrible for polling, terrible for the Biden administration, these scenes of complete lawlessness down there. And so they've got the Mexicans sweeping up all these immigrants on that side, on the Juarez side, not all of them, obviously. And all through the state, hundreds and hundreds of immigration agents all through Chihuahua State, which is where Juarez is. You know, 2 hours south, all the way down for miles and miles, cleansing these towns and cities and buses, and they've got checkpoints, and they're really putting going medieval on trying to slow down the immigration to Juarez to make sure that nothing like those scenes get out there again to hurt the Biden campaign and help the Trump campaign. That's what that's all about. And the video you're seeing right there, I took with my drone, I think yesterday. These are the ones that cut through the wire, got through. Look at that. Border Patrol takes them right through the gate and puts them in that truck right there, that paddy wagon over there. And then when it fills up, they'll bring up another one. And it's just this crazy down there. And then on top of all of that, just stop me when I... Na vezi imamo gospodina Vladana Ivkovića, on se javlja iz Dalasa. Gospodine Ivkoviću, čujemo li se? Čujemo se, dobro veče. Pozdravljam vas i hvala vam što se uključujete u aktuelnosti. Možete li nam reći šta su najnovija, najvažnija varničenja između ova dva, da kažem, tabora politička u Americi, Trump, Biden, njihove stranke? To je jedno i drugo, ako možete se osvrnete na neku vrstu poluoptužnice koja je išla preko televizije Fox. Njihov jedan komentator je objavio da je Bidenomika laž, da prosječan, obični, mali Amerikanac pod Bidenovom vladavinom gubi, da je Biden navodno otvorio 2 miliona nekih radnih mesta, ali je zapravo smanjio broj za prave Amerikance, broj zaposlenih za milion, a istovremeno otvorio 5 miliona radnih mesta za migrante. Pa ovako, najprije da krenem sa pričom oko izbora. Izborna kampanja se još nije zahuktala. Trump, naravno, pola vodi izbornu kampanju, pola vodi sudske slučajeve kojim ga napadaju. Slažem se da nije vjerovatno da će da ga eliminišu iz trke, jer bi to bio revolucionaran čin na neki način. 25. aprila Vrhovni sud razmata Trumpov imunitet. Sudija koja se bavi njegovim slučajem vezanim za 6. januar je odgodila odluke o tome kad počinje suđenje, dok se čeka odluka Vrhovnog suda da li on imun ili nije. Pošto je Vrhovni sud, većina njih ili veliki broj njih je on postavio sudija, tako da ja očekujem da Vrhovni sud odluči da je on imun, što ne mora da znači. Sama ta odluka može da proizvede velike varnice i velike reakcije sa jedne ili sa druge strane. Ipak mislim da će da ostane imun na tu optužnicu, jer previše je pritisaka na Bajdena s drugih strana da bi dozvolio sebi da mu se prave problemi tipa da bude optužen za diktatora i da eliminiše protivnike iz trke. Već ga je prozivao Robert Kennedy Jr., koji je treći kandidat, sin Roberta Kennedy-a seniora i nećak Johna Kennedy-a, već ga je optuživao da je on veća opasnost za američku demokratiju nego Trump. Sa svih medija se čuje, naravno, godinama da je Trump opasnost za demokratiju. Taj 6. januar je to na neki način potvrdio što se tiče te strane političkog spektra, ali prvi put da neko profila Kennedy-a to kaže. Kennedy je duboka demokratska stranka, duboka liberalna opcija, bio godinama, decenijama, iz te priče dolazi i on sad kaže da je Biden veća prijetnja nego Trump. A prije svega to govori zato što je on lično ljut na Bidena, jer optužuje Bidena da mu nije
dozvolio, nisu ispoštovani protokoli prema njemu kao predsjedničkom kandidatu da mu se dozvoli zaštita te zaštitne predsjedničkog obezbeđenja i nekoliko drugih stvari koje su ga praktično usporile u njegovoj kampanji na samom početku. Tako da je on lično ljut na Bajdena, ali velika je stvar da on kaže na mainstream medijima da je Bajden demokrata, predsjednik, liberal, veća prijetnja za demokratiju od onoga za koga godinama govore da je maltene reinkarnacija Hitlera i fašizma. Tako da ta priča o imunitetu, posebno u sadašnjem momentu, će biti vrlo bitna, a sadašnji moment je moment odnosa sa Izraelom. Danas ili juče je Nancy Pelosi se priključila 36 drugih demokrata u kongresu koji su potpisali pismo u kome traže od Bajdena da prekine izvoz oružja, dostavu oružja Izraelu posle ovog incidenta koji se desio kad su ubili 7 humanitarnih radnika. Velika se prašina digla oko toga. Nije tu toliko bitno što su oni ubili 7 radnika. Bitno je što je muslimanska populacija u ključnoj državi Michigan dovoljno velika da Bajdena košta izbora u toj državi. Znači, grad Dearborn pored Detroita, koji je osnovan kao jedan od gradića koji potiču od Henrya Forda i njegovih industrijskih projekata. Henry Ford je bio poznat po tome što je doveo mnogo Arapa u Ameriku, ne samo muslimana nego i hrišćana, i oni su tu ostali, razvili su veliku zajednicu i sad imamo tu gradove i naselja oko Detroita koja su potpuno arapska ili potpuno muslimanska. 2020. godine su oni odigrali ključnu ulogu u pobjedi Bajdena u Michiganu i opet mogu. E sada vrlo su ljuti na Bajdena što Bajden ne podržava, to jest podržava Izrael u njegovim akcijama u Gazi i ne štiti Palestince. Sada ne ulazim u tu problematiku, vjerojatno ste to već nadugo i naširoko raspravljali. Ključno je to što se na preliminarnim izborima unutar stranačkim koji se dešavali proteklih mjeseci u Michiganu konkretno preko 100.000 muslimana i Arapa su se izjasnili kao ankamired, što bi značilo nisu obećali svoje glasove Bajdenu. Znači, to su demokrate koje su na listiću napisali da nisu opredijeljeni za Bajdena. To je nešto poput bijelih listića koji se dešavali u Srbiji prije nekoliko godina. To je vrlo opasno za Bajdena, vrlo opasno za jednu takvu državu kao što je Michigan, i oni se ne smiju s tim igrati, posebno s toga što u samoj državi Michigan su se održavali mitinzi podrške Hamasu. Znači, nije to samo ono, mi smo demokrate, pa eto sad naginjemo na neku stranu i malo smo ljuti. To su izuzetno organizovane strukture stanovništva koje je otvoreno anti-izraelsko. Kombinacija, vjerojatno je Nancy Pelosi zato i podržala to pismo, a recimo prvi potpisnik pisma, jedna od prvih potpisnika tog pisma u kome se traži od Bajdena da napusti, da ne dostavlja oružje Izraelu, je Rashida Tlaib, ona je Palestinka, ona je organizovala proteste protiv Izraela i ona je kongres, to je predstavnik Michigana u kongresu. Tako da, mnogo se tu stvari odigrava sa svih strana, konkretno vezano za Izrael, koje ne pogoduju Bajdenu da pravi sebi još jedno ratište i da ga optužuju da eliminiše kandidata, čak i kad je taj kandidat Trump. Trump naravno vodi svoje bitke finansijske, u velikoj finansijskoj krizi, zaostaje u donacijama za Bajdenom i naravno u državi New York ima dvije presude protiv sebe koje prijete da će da mu oduzimaju imovinu. Znači, 454 miliona dolara je dužan državi New York uslijed tih presuda. To su sve veliki problemi za Trumpa. To što se govori na mitinzima, to je sada naravno kao i na svakom političkom mitingu, mora da se priča nešto što voli tvoja publika. Sve je to lijepo, sve to fino zvuči, kogod da izgovara, koja god strana da izgovara. Ali to se ne dotiče ozbiljne problematike. Kennedy konkretno opisuje jednu i drugu stranu da se ne bave ozbiljnim problemima, da se ne bave zdravstvenom krizom, da se ne bave, nedovoljno se bave krizom na granici, iako Trump stalno o tome govori. Kriza na granici je ozbiljna. Guverner Abbott, koji isto tako, u ranijim javljanjima ja sam pričao o borbi za nadležnosti na samoj granici. Teksas je praktično tu borbu dobio za sad, jer onda gdje Teksas fizički kontroliše granicu, tu savezna služba granična, iako ima pravo da kontroliše tu granicu, ona je odustala od borbe. Praktično, oni ne pokušavaju da preuzmu kontrolu nad tim dijelom granice. Ali na svim drugim dijelovima granice gdje oni kontrolišu,
ti ilegalci prelaze nesmetano. Abbott, guverner Teksasa, je neki dan bukvalno zaprijetio Bidenu da ukoliko se ne pozabavi krizom, to jest ukoliko bude blokirao Teksas, da će ga to koštati izbora. Na što tačno misli, da li dramatizuje, previše ne znam, ali ozbiljna je to optužba jer je ozbiljna kriza u pitanju. Gradovi u kojima, u koje dolazi većina ovih ilegalnih imigranata su pod sve većim pritiskom. Prošla je zima pa je to kao malo manje se to vidi, ali mnogo je nasilja od strane ilegalaca i drugih kriminalaca po gradovima Amerike i sve se to povezuje s tim što je granica otvorena. Što se tiče eskalacije Teksasa u toj borbi za nadležnosti, Teksas je, Vrhovni sud američki je Teksasu dao za pravo da izvršava, da sprovodi zakon po kojem teksaška policija može da hapsi ilegalce. To je protivustavno praktično, ali Abbott je proglasio invaziju, obratio se sudovima. Jedan sud, znači Vrhovni, mu je to odobrio, ali Okružni sud mu to još nije odobrio i čeka se odluka Okružnog suda da bi se to pitanje razriješilo. I Vrhovni sud čeka odluku Okružnog suda da bi potvrdio svoju odluku. E sad, Abbott tvrdi da on hapsi. Abbott tvrdi da je od stupanja zakona na snagu 19. marta da je teksaška policija uhapsila 41.000 ljudi. Mainstream mediji o tome ne govori toliko. Mainstream mediji gledaju da stoje izvan bitke koju je predsjednik, koga oni podržavaju, za sad izgubio. Bar u tom smislu gdje je došlo do zaoštravanja eskalacije. Kako će to dalje uticati na izbornu trku, uticat će definitivno. Posebno ukoliko bude više incidenata, a desio se incident kad je ilegalni migrant silovao studentkinju u Atlanti, to je čak i Biden pominjao na svom godišnjem obraćanju naciji, ali nije pominjao u smislu osude, nego je dao neke neutralne komentare zbog koga ga je desna strana spektra kritikovala i optuživala. Tako da sve to će da se razrješava tokom kasnog proljeća i ranog ljeta, dok ne dođe do, kako da kažem, do jasnije slike o tome da li je Trump siguran za izbore, kako Biden rješava svoje probleme vezane za Izrael. Evo, mi čekamo sad neki napad Irana na Izrael ili Izraela na Iran, vidit ćemo šta će tu da se desi. Izraelu vjerojatno treba neki takav incident koji bi zapadnu javnost vratio na njegovu stranu. Jer Trump je upozoravao nekoliko puta u zadnjih nekoliko nedelja Netanjahua da mora da završi rat i da bi povratio povjerenje zapadnih saveznika u sebe, jer gubi propagandni rat. Tim riječima mu je to rekao. Ovo što se desilo s humanitarnim radnicima, to je još pogoršalo stvari i Izrael je, što se tiče odnosa sa svojim zapadnim saveznicima, naročito Amerikom, u nezavidnom položaju. Imali su taj razgovor neki dan, Biden i Netanjahu. Biden mu je navodno prijetio. Vidjet ćemo kako će sve to da se odigra. Kolega Ivkoviću, hvala vam što ste govorili za aktuelnost i svako dobro. Pogledajmo sada prilog koji govori upravo o ovome o čemu je gospodin Ivković govorio pri kraju, o američkim pripremama za moguće sukobljavanje velikog formata sa Iranom. We are being told by a senior administration official that the U.S. is currently on high alert and is actively preparing for what they expect to be a significant attack by Iran that could come within the next week or so. This Iranian attack would, of course, be in response to that Israeli airstrike that we saw in Damascus that ended up killing multiple top Iranian commanders. And U.S. and Israeli officials, I am told, have been in close contact preparing for what they see as an inevitable attack from Iran. These two governments have been in close consultation, preparing for a number of different ways in which this forthcoming attack could unfold. And they do believe that both U.S. and Israeli assets are at risk of being targeted. U Sjedinjenim državama sve više oni koji imaju kritički stav prema ovome što radi Izrael i što radi Amerika, bez obzira na određena distanciranja sa Izraelom i preko Izraela. Scott Ritter, među ostalo, kaže da je Izrael postaje genocidan i da je današnji Izrael telo cionizma. I mean that the fact of the matter is Israel, this political Zionist entity,
has always been genocidal in its approach towards the Palestinians and its approach towards the Lebanese Hezbollah. They've shown total disregard for the lives of any of their potential opponents. And the other thing is, while it's, of course, heartening to see demonstrations in the streets, what does it mean for the governments? I mean, it's one thing to see people in the streets, but where is Egypt? Where is Saudi Arabia? Where is Jordan? Where is the United Arab Emirates? When it comes to really standing up, the only government that has put it all out there amongst the Arab world is the Houthi in Yemen. I mean, we see Hezbollah, but Hezbollah is somewhat constrained because out of concerns of escalation. We now see Iran being put in a similar situation where it's going to have to make a decision on how much they're willing to escalate this conflict. Gospodine Pukovniče, ako dođe do prave eksplozije, da kažemo, na Bliskom istoku, kako bi to čisto sa vojne tačke gledišta, tačke gledišta efektiva vojnih, kako bi to izgledalo? Iran je veoma sofisticirano naoružana zemlja. Kažu da je tehnološki među 10 najnaprednijih zemalja sveta već sada. A Izrael znamo čime raspolaže. Gospodin Stojović me je samo podsjetio da sam ostao dužan na odgovor na jedno pitanje, a pitanje je Zalužni. Očekujem, lično cenim, da bi krajem leta moglo doći do popuštanja kada je pitanje Ukrajina, u smislu ne da će se odeći, neće se nikad odeći Ukrajine, ali da bi retorika mogla da se promeni u smislu da će se Rusima nuditi određeni pregovori. To smo mogli da vidimo iz izjave generalnog sekretara NATO-a, u smislu da se ona uvuče svoju vrstnu geopolitičku zamku na što Rusi neće pristati. Kada je pitanje u Bliski istok, po meni ovde je cilj da se Iran uvuče pošto potu sukob. Gaza je se desila 7. oktobra, neposredno je pre toga imali smo situaciju intervenciju turkofonog faktora koji je napao na Gorno Karabah. Jermenija koja je nelinearnim operacijama izvučena ispod okrilja Rusima, ispod nosa, ali i dalje u ODKB, nije reagovala. A ideja je bila da se kopnenim koridorom preko Gruzije i Jermenije ostvari vojno-ekonomska saradnja dva velika sada strateška partnera Rusije i Irana. Iran je bitan kao faktor u tom novom budućem multipolarnom svetu, u tom novoj geopolitičkoj polugi koja se stvara u tom kontinentalnom bloku. I neće poveniti. Iran sad treba da odgovori i reko će da odgovoriti na raketiranje svog diplomatskog predstavništva u Damasku. Hoće li to biti odgovor, po vašem mišljenju, po nekom cilju na teritoriji Izraela ili negde van Izraela ili će ići preko ovih svojih proksi struktura? Iranske odgovore. Pa vidite kako se odbrambene snage Izraela muče u Gazi sa Hamasom. Na taj način Iran reaguje. Iran reaguje preko Hezbollaha, Iran reaguje preko jemenskih Huta. To su njegovi proksi igrači. Iran neće dozvoliti sebi da ga uvuče, da ga uvuku, jer to bi bio u stvari cilj. On neće sebi dozvoliti 2003. kao što je doživio Irak. Govorim zbog čega? Zbog tog novog multipolarnog sveta koji se rađa. Upravo je poenta u pokušajima pošto poto. A na Bliskom istoku situacija će se i dalje odvijati manje ili više. Sada Izrael ima velike minuse u javnom mnjenju, ali se to neće drastično nešto mnogo menjati. To će ići vremenom kako je do sada bilo. Gospodine Antiću, hoće li doći do pravog sudara ili će može biti Iran da preko Hezbollaha nešto pokazuje i udari na nešto? Složio bi se sa pukovnikom. Iranu je taman dobro ekonomski krenulo, ima odličnu saradnju sa Rusijom. Trgovina naftom i gasom, čega imaju 50%, su to uspeli da prodaju Kinezima. Kinezi i Iranci prodaju svoju robu jedni drugima u nacionalnim valutama. Znači, Iran je viđen kao bitan igrač na kineskom putu nove svile, a naravno da će Iran uraditi sve da podrži svoje proksije, to možemo reći svoje male Ukrajine, znači Hute u Jemenu i Hezbollah u Libanu. I mislim da dalje od toga neće ići. Nije isključeno da neće raketirati možda američke pozicije u Jordanu, u Siriji, ali mislim da bi mi to bilo čisto, da kažem, moglo bi da dovede do više rizika nego što mogu da prenesu, nego da mogu da podnesu. A ovo da se konfrontiraju kao da vode država rat protiv države, znamo svi šta je bilo 79. dole u Urenskoj
revoluciji. Znači, nisu, prosto država nije spremna. Ona je unitarna kad treba da se pobune na trgovima, na mitinzima, ali mislim da nisu toliko borbeno efektivno nespremni, nego uopšte nisu voljni da ratuju. Čini mi se da su uložili mnogo u ekonomiju, postoje fabrike automobila, razvijaju veštačku inteligenciju, imaju start-up centre, što je vrlo ovako čudno, imaju veliku inkluziju žena u biznisu, u administraciju. To je zemlja preko 150 jezika i preko 200 naroda. Znači, u Iranu živi više Azera nego u Azerbejdžanu. Ne znam da znate, to je... Verski vođa Azer. Eto, dopunite me sa time. Tako da, Iran će se ipak okrenuti BDP-u, društvenom napretku i rastu. Na sve načine će pokušati da izbegne svoj rat, a sa Rusijom imaju dobru saradnju, prodaju im ove letelice, dronove, šehide, tako da nisam siguran da im treba još jedna vojna operacija. Gospodine Rastivojević, pošto kraj emisije, da čujemo i vas na istu temu, imajući u vidu da je Izraelu bivši šef CIA Leon Panetta poručio imate pravo na samoodbranu, ali ne na genocid. Da. I mene deluje, to bi se saglasio s mojim uvaženim sagovornicima večeras, da je ovo pokušaj uvlačenja Irana u rat koji Izrael pokušava da isprovocira. Zašto? U Americi je dosta ovog rata. Vreme je da se zaustavi, ne mogu da se otvaraju krizna ratna žarišta po celom svetu, ne mogu više da finansiraju sve, ne mogu politički da odgovore na sve, ne mogu sva ta savezništva koje su neophodne da ispeglaju, izbalansiraju, ugovore, dogovore, pregovore, negde zakrpe, ovde drugde počne da im curi. Prosto im je dosta. I oni su Izraelu to javili. I šta Izrael radi? Ponaša se kao onaj kockar za stolom što sve baca na jednu kartu. Još jedan nivo spirale u ovom ratu na gore. Napadaju Iran, kako bi Iran odgovorio, jer ako Iran odgovori disproporcionalno, onda Amerika ne može da se ne umeša. Drugim rečima, Amerikanci vrlo dobro znaju da je ovo još jedan pokušaj Izraela da ovde podigne nivo eskalacije na jedan viši nivo, odnosno jedan viši nivo, i to je, bogami, korak ka pravom nuklearnom ratu i trećem svetskom ratu, jer ovde Amerika i Izrael imaju nuklearno oružje. I ovo bi zaista bio jedan nevjerojatan korak. Zato ja mislim da se Izraelci ovde ponašaju kao kockar koji sve igra na jednu kartu, sve na jedan broj stavlja sam novac, a tako nešto u pravilu uvek završava gubitkom. Znači, da podvučemo crtu, ni Iran, ni Amerikanci neće dozvoliti da ih Izrael uvuče u veliki sukob. Ja mislim da ne. Tim povodom, da kažem, da je John Le Carré objavio 1974. godine kako američki pukovnik dolazi kod britanskog obaveštajca nakon napuštanja Sajgona i pruža mu ruku i kaže da vam čestitam, dobili ste novog člana u svom klubu drugorazrednih država. To su Sjedinjene Američke Države od danas. Poštovani gledalci, ovo su bile aktuelnosti, a sad pogledajte kratki prilog o zemljotresu u Njujorku, a u centru kadra je Statua Slobode.